Veliki pozdrav svim ljubiteljima vaterpola i našeg podcasta Pod kapicom. Dobrodošli u 26. izdanje. Evo, približavamo se kraju ove najblaže rečeno čudne godine, ali mi je pamtimo po projektu koji smo započeli, po fenomenalnim gostima, a jedan takav je sa nama i danas. Imali smo priliku koja nam se ukazala okupljanjem reprezentacije Srbije da se družimo sa momcima koji su nam pobegli tamo negde krajem maja, početkom juna i verujem da ćete uživati tokom ovog januara. Pa da ja sad ne dužim previše, pa jo, da krenemo mi lagano i sa najavom našeg gosta. Da, znaš da ja moram nešto kažem pre toga, neke aktuelnosti, čisto da ih napomenem. Gledali smo juče derbi i deveto kola prvenstva Srbije između Novog Beograda i Šapca, da čestitamo iz sa ovog mesta Novom Beogradu na toj jesenjoj tituli. Slavili su u Šapcu sa 9-8, jedna dobra kvalitetna utakmica. Usput okupila se reprezentacija Srbije posle eto dužeg vremena pod komandom selektora Dejana Savića, pripreme za turnir koji će se odigrati početkom januara. Tako da, eto, neke pozitivne stvari kada govorimo o vaterpolu i početak onoga što treba da bude konačni cilj ove generacije, to su olimpijske igre u Tokiju, i držimo im fige s ovog mesta da to sve prođe u najboljem redu. Ajde sad da pređemo po našem običajenoj, one naše običajne praksi, da predstaviš današnji gost. E pa da, u ovoj emisiji ste imali prilike da slušate ispovesti toliko dobri golmana, a sa nama još jedan, Branislav Mitrović, čuvar mreže srpske reprezentacije i mađarskog vašaša. Dobrodošao. I ono što na samom početku uvek pitam svako našeg gosta, kako ti se sviđa naš studio na kraju univerzuma? Da, hvala, bolje vas našao. Lepo, stolice su jako udobne, interesantno. Nisam još sedao u ovakvim. Razmišljam da možda uzem jednu za poneti. Da. Bane, hvala ti što si u pauzi u dva treninga uplivao u naš studio. Danas svi znamo ko je Branislav Mitrović. Kakva je tvoja priča kada je vaterpolo u pitanju? Otkud u bazenu? Pa sasvim slučajno. To bude malo onako narativano, što bi se reklo. Vraćam se u 24. oktobar. Kao klinac sam pokušavao neke razne sportove. Mama mi se bavila košarkom, čak profesionalno do nekog nivoa. I onda sam ja tako pokušao razne sportove i u jednom momentu sa drugarima iz razreda, dva drugara kažu, ajde idemo na vaterpolo. Ja bukvalno nisam ni znao šta je to. Nisam znao pravila, ništa nisam znao o tom sportu. I otišao sam, danas se sećam, taj dan smo, u to vreme u Novom Sadu bio samo Spence, imali smo trening u malom bazenu i tu smo kao nešto igrali između sebe i ja ono kad završio trening kao dao sam 3 gola, ono neko ludilo i s dve ruke. Bukvalno ništa nisam znao o tom sportu i ništa, i tako sam tu, tu sam počeo treniram, zavoleo sam u neku ruku taj sport, atmosferu tu u klubu, drugare, i tako to onda ide i dalje. E sad ja bi morala da se uključim, prvo mi obično postavljamo pitanja gledalaca na samom kraju, ali naša Aleksandra Milošević, koja je stvarno postala naš saradnik, nam je dodala toliko pitanja, a na samom startu, evo, na primjer, da li tačno si bio ozbiljan gimnastičar? Jeste, da, stvarno ne. Sad, no? Kako znaju to, a? Kako, ona sve zna. Da, svaka čast za pitanje. Pa negde pola godine, recimo, pre nego što sam počeo da treniram vaterpolo, sam se bavio gimnastikom i bilo mi nekako interesantno to trčanje, skakanje kolota, preskakanje ono konja, kozlića i tako dalje. Međutim, imali smo period jedno poslednjih meseci i po dana gde se trener uopšte nije bavio nama. I nas trojica, četvorica smo dolazili na trening, jer to više nije ni nešto ličilo. I onda malo pa malo odustao sam od toga. Nisam više hteo tamo da budem. Ali generalno što se tiče sportova, posle, pošto mama se bavila košarkom, a mene su često, sam imao te upale uši u mlađim kategoriji, onda me probalo jednom momentu da me odvuče na košarku. Međutim, onako, imao sam neki gard odmah prema tome i nisam duže od nedelju dana proveo tamo. E sad da bi video na samom startu koliko ona sve zna, da li je, zašto te zvali kada je u detinjstvu Ciba? Da, ovo je neko dao neku insajdersku informaciju, definitivno. Ne znam. Ne znamo. Očekivao sam da će to možda neko od drugara da me pita, posle vidjet ćemo. Jeste, to je istina. I kao kad nisam bio neka, da kažemo, dominantna ličnost kad sam bio klinac, kad smo igrali futbal, iako sam volao stalno da budem sa drugarima na polju, nisam bio neki koji će da se gura, da daje golove i tako dalje. Onda sam uvek stavio na golu i onako nekako inferioran sam bio. I onda su svi kao baci loptu, baci loptu, baci, baci, ciba, ciba, i
tako. Ostade to između drugara Ciba i tu osnovna škola, srednja škola i ti neki drugari koji su se javno provlačili u osnovnoj i srednjoj školi, oni su me tako zvali. Onako, jedna posle, malo kad sam srazao, malo mi već bilo neprijatno, nije mi to nekako, da kažemo, neki lep nadimak. Međutim, to je posle iščezlo. Posle me rađe negde čuo da su me tako zvali, onda me on nešto malo zezao, ali danas sam više nikod ne zove tako. Niko, a? Ne. Ajde da mi pređemo sa Aleksandre, posle ćemo, naravno imamo još dosta njenih pitanja, pređemo na naša, da krenemo od Vaterpolo kluba Vojvodina, tvoje ime se vezuje za ovaj klub. Jeste, kao što sam rekao, 2004. godine tamo počinjem. Jedan jako lep period i dan danas preporučujem svim klincima da tamo počnu treniraju. Šta se dešava? Zavoleo sam sport, zavoleo sam odlaske na treninge, međutim, dešava se još jedna stvar koja je po meni isto jako bitna, a to je da počeli smo da nižemo rezultate. Odmah da kažem, sa mnom generaciji su bili Nikola Rađen, Duško Pjetlović, bukvalno od malih nogu smo trenirali zajedno, učestvovali na svim takmičenjima i generacija 85, to je prva generacija u Vaterpolu Vojvodini koja poče da osvaja zlatne medalje. Bukvalno od trećeg prvenstva osvojili smo Kup Jugoslavije, zatim smo osvojili prvenstvo Jugoslavije i uvek na svakom narednom takmičenju smo mi glasili za favorita. I to je jednostavno nešto što vas privoli da vi ostanete u tom klubu i da se time bavite. Jednostavno bilo bi mi neprijatno ili sramota da sam u tom momentu odustao od toga ili da nisam dolazio na takmičenja, ta druženja. Naravno, osim toga, trener Slobodan Pavkov, zbog koga mnogi od nas su i zavoleli vaterpolo, ne samo zavoleli, nego i naučili neke osnovne životne škole i životna ponašanja, tako da ih nazovem, jesu stvari zbog koga sam ja i dan danas u vaterpolu. Znači, to i onda sam vremenom sam što se kaže, kroz mlađe kategorije došao do juniorske selekcije, do prvog tima i onda posle idem dalje. Mislim, pretpostavljam ćete me pitati ili ako hoćete, mogu da ispričam dalje kako je sve. Hoćemo, pitat ćemo ti, naravno. Na što me zanima sada mi da ispričaš, u čemu je tajna Novog Sada i golmana? Ti, Gojko Pjetlović, Soro, možemo da kažemo i Lazar Dobožano, možemo njega svrstamo u tu grupu, jako on bečejac, ali prošao je takođe u tim nekim mlađim selekcijama kroz školu u Vojvodine. Šta je tajna? Moram Dejan Stanovića da ubacim. Ok, Dejan Stanović, da, bravo. Posle, iako nije bio vrhunski golman, ali je posle kao bio u reprezentaciji kao trener. Razmišljao sam o tome dosta. Mislim, da što se tiče metodologije rada u samom klubu, što se tiče golmana, mislim da ne možemo ništa da izdvojimo drugačije u odnosu na neke druge ekipe. Ono što definitivno, ja sad gledam poredeći u odnosu na Partizan, ono što je bilo u mojoj generaciji i ono što je bilo i u Gojku, ja verujem i u Sorovoj, a to je da Vojvodina u svim tim godinama nije imala puno dece i nije bila uopšte velika konkurencija, nego jednostavno svi talenti koji su tu bili, oni su se forsirali do maksimuma. I negde na tom putu nije se dešavalo da se kvalitet izgubi. Ako me razumete šta hoću da kažem. E sad, u odnosu na neke druge klubove gde vi imate veliku konkurenciju, velike vjerojatnoće da se možda neki talent izgubi na putu. Definitivno, pored toga, to je vrhunski rad sa mlađim kategorijama koje je imala Vojvodina i koji dan danas ima. I to su generalno odlike Vaterpolo kluba Vojvodina, to je rad sa mlađim kategorijama. I od tih nekih, da kažem, ovim generacija, posle toga su dolazile mnoge generacije koje su imale zapažene rezultate i gde su dolazili reprezentativci u drugim selekcijama reprezentacije. E sad, ono što mene zanima, Gojko nam je ovde rekao da je počeo da brani jer nije volao da pliva. Kako si ti počeo da braniš? Pa to je isto neka interesantna priča, mislim, bar za mene. Jednostavno, trener mi je rekao, ti imaš dugačke ruke, ti ćeš stati na goj, ti ćeš braniti. I ja opet se nešto nisam puno bunio što se tiče toga. Nisam izražavao neku svoju drugu želju, drugačiju, nego jednostavno sam stao na goj i branio sam. I tu moram biti malo iskren da mi se to u nekim momentima sviđalo, nije mi se sviđalo, ali sa tek
kada sam onako sazreo u potpunosti, sam shvatio, da kažemo, prednost i uživanje u ovom poslu. Jer sad dan danas ja uživam, jednostavno shvatio sam da nadmetanje sa protivničkim igračima meni stvarno predstavlja uživanje. Bilo to dobro ili bilo loše, i tu negde upravo nalazim snagu i da kažemo zanimljivost ovog našeg sporta, i ne samo našeg sporta, nego moje bivstvovanje u njemu. Malo pa si rekao da košarka od to vreme nije dolazila u obzir. Zbog čega? Šta ti si, ili si tad već imao neku, osetio neku strast kad je vaterpolo u pitanju, pa zbog toga nisi teo u košarku, ili prosto ti se nešto nije dopalo u tom trenutku kada si bio klinac? Mislim da je više bilo neko doba puberteta, gde sve što vama roditelji predlažu, vi kao odrično kažete. I mislim da je upravo to bilo u pitanju. Jer iz ovog ugla ja sam bio 7 dana na košarci. Mislim da vi ne možete da vidite da vam se tamo nešto sviđa ili vam se ne sviđa. Nego jednostavno, meni mama rekla nešto novo da probam, ono što je meni do tad bilo ustaljeno i dobro za mene, i ja to nisam mogao da prihvatim. Bunt, znači neki. Apsolutno bunt, i definitivno to da ja u tom momentu kad sam se pojavio na košarkaškim treninzima nisam bio na tom nivou koji su bili ostali, da kažemo, drugari ili košarkaši, i to je za mene veoma predstavljeno jednu negativnu stvar. Šta ću ja sad tu zaostajem, što ne bi bio na vaterpolu gde sam prvi među jednakima, tako da je to još jedna stvar. Ajmo onda opet o vaterpolu, da nam pričaš malo o Novom Sadu, o odrastanju i koliko si ozbiljno shvatao sport kojim se baviš u tako ranom periodu. Samo možeš da pričaš ono što si hteo, da nam ispričaš celu priču, šta ti na duši. Ne znam da li vam je ovo neko rekao, neke informacije o meni, ali ja sam jako ozbiljno shvatao sve, bukvalno još od mlađih dana. Znači, što se tiče mene, ja sam išao u školu i posle škole je bio vaterpolo, i to su bile bukvalno dve najbitnije stvari. Znači, nije se moglo desiti da propustim školu, da propustim čas ili s druge strane da propustim trening. Jednostavno, u mom poimanju stvari je bilo jedno i drugo podobavezno. Naravno, škola je bila prioritet, ali jednostavno sam stizao sve. Jedno i drugo sam ozbiljno shvatao. Što se tiče samog tog odrastanja, ja generalno, mi je škola bila prioritet. Znači, vaterpolu nikad nisam pridavao preveliki značaj u nekom smislu da ću ja možda sad jednog dana biti neki vaterpolista ili tako, ne znam, da ću možda živjeti od ovoga. Maštao sam, da kažem, u smislu kakvi su ovi igrači, divio sam se njima. Da, danas imam kući papir iz 96. godine kad je reprezentacija Jugoslavije bila na pripremu u Novom Sadu. Imam potpise svih igrača, to dan danas čuvam. To mi onako, nama je u to vreme kad je došla reprezentacija Jugoslavije, to nam je bio događaj. Oni su 4-5 dana bili na pripremu u Novom Sadu. To je za nas bilo fascinantno vidjeti sve te igrače, koji danas su mi neki poznanici, drugari su mi danas, ali tad su oni bili ikone za mene. Ko je bio tada? Pa podsjeti malo. Pa ima Dejan Savić, Ikodinović, Vasinović, Igor Milanović. I to sam, ako sam baš dobro uradio, na jednom papiru su mi svi oni potpisali, tako da imam 15 potpisa na jednom papiru. Mislim da će jednog dana to biti još interesantnije. I tako, znači, čak ima jedan primer, to će vam možda neki moji drugari reći. Jedne godine smo osvojili kup Jugoslavije sa Vojvodinom, mlađim kategorijama, i ja sam nešto bio tužan posle toga, plakao sam, sad sva deca se raduju. I ovim pitaju šta je, i onda je rekao, pa ja nisam spremio kontrol iz istorije. Jednostavno sam tako shvatao, za mene je škola bila neka obaveza, i sad moram da odmah istaknem to da roditelji ni u jednom momentu nisu me pritiskali. Znači, nikad me nisu kritikovali ni za šta. Ja sam imao odrešene ruke, jednostavno su videli su da sam marljiv, da učim, da idem redno na treninge, i kako god je to bilo, oni su to prihvatali. Jednostavno sam ja sam sebi stvorio neki pritisak da moram da budem dobar na oba polja, pre svega u školi, i tako sam to terao. Mislim, gurao napred. I ništa, onda je došla srednja škola, došao je fakultet, tu sam opet, mi je to bio prioritet. Vaterpolo dalje nisam shvatio ozbiljno. Moram opet da ispričam jednu interesantnu priču što se tiče srednje škole. Za mene niko nije znao da se ja bavim vaterpolom. Znali su sam tamo neki vaterpolista, ali nisu znali da sam na tom nivou, da sam član reprezentacije. I onda sam u trećoj godini u gimnaziji, jedno, dve, tri nedelje pri kraja školske godine, osvojili smo Balkanijadu.
Ja sam izvezanje, teo sam drugarima da pokažem tu medalju, međutim profesorica hemije je videla tu medalju. I kao, šta je to? Pa ja rekao, bili smo na Balkanijade, mi smo osvojili smo prvo mesto. Tad je Balkanijada bila, trebali smo pobediti Rumuniju i Grčku, mislim, to je bilo stvarno trivialno za nas u tom momentu. I ona kao, jao, super, kao, vamo, tamo, dvim tvoje ocene, kao, pa ti imaš sve petice, kao, evo, tebi zaključeno pet, kao, što se tiče mene, ti više ne moraš dolaziti na predavanje hemije. Međutim, to meni u tom momentu je bilo ono, ma, kao, kako, šta ja da radim sad, mislim, ako ne idem na taj čas. Da. I tako sam išao sve do kraja, mislim, i to, i četvrtu godinu, sve redovno sam išao. Ali ne bi ta petica iz hemije baš odgovarala. Da. A ne, ja gledam sad iz ovog ugla kako današnja, kako deca to rade, kako razmišljaju. Jednostavno, ja sam bio, meni je to bilo normalna stvar. I nekako nisu me interesovale te stvari. Međutim, iz ovog ugla malo, možda je to trebalo malo drugačije. Mislim da čovjek ipak je bolje malo da je gleda na druge stvari, da nije samo fokusiran na sport. Ja to tako doživljam. Kad završam srednju školu, upisujem fakultet tehničkih nauka, odsek inženjerski menadžment, redovno sve moram se pohvaliti, bio sam treći na listi. Bravo. Da, tu upadam na budžet i odmah posle, pošto sam prvu godinu učestvovao u junu, čak sam dobio stipendiju od Ministarstva prosvete. Tako sam u tom momentu primao dve stipendije, jednu ovu kao juniorski reprezentativac, a drugu kao stipendista Ministarstva prosvete. I ništa, upisujem redovno fakultet, državni fakultet u Novom Sadu i to sve ide svojim tokom. Što se tiče vaterpola Vojvodine, mislim sad su se dešavale tu neke stvari, bio sam drugi golman iza Gojka Pjetlovića u prvom timu, onda u jednom momentu on odlazi u Partizan, ja postajem prvi golman, to se ide nekim svojim tokom. Tačno 2006. godine, ja vidim da jednostavno mislim da bi za mene trebalo neki napredak da se dešava. I onda sam u razgovoru sa Dejanom Udovičićem, koji u tom momentu bio selektor, koji sa kim sam već radio u mlađim kategorijama, razgovarao i istakao kako bi bilo dobro da ja dođem u Partizan. Ja sam to tako vidio. On je rekao, naravno, ja se slažem, mislim da bi to bilo dobro za tebe. 2007. godine odlazim u Partizan. Tamo sam bio treći golman kad sam došao. Bio sam treći golman prve godine i onda posle te godine dolazi Soro, dve godine sam tu bio sa Sorom, međutim opet jednostavno nisam dolazio da izražaja u Partizanu, odnosno bio sam opravdano, sam bio iza Sora, mislim to absolutno, pogotovo u tom periodu. On je tada bio među najboljim golmanima sveta i prvi golman reprezentacije i tako dalje, jednostavno nisam imao to što ja tražim. Jedno sam u razgovoru sa Igorom Milanovićem te treće godine, pošto je Soru isticao ugovor, rekao sam Igore kakvi su vam planovi, ako vi mislite da Soro ostane, ja iako imam ugovor, ja bih hteo da odem. I on je rekao, ja se slažem s tobom. Tako sam počeo da tražim klub, po prvi put karijeri, pošto svi znaju kako se u vaterpolu traže klubovi. Ajde samo da zaključimo u Vojvodinu, pa doćemo do Partizana. Ajde, apsolutno. Pošto je Vojvodina zaista podarila veliki broj sjajnih igrači u ovoj generaciji vaterpolista, ima vas mnogo koji ste ponikli u Vojvodini, a koji ste proslavili srpski vaterpolo. Pa zanima me, eto, malo da ispričaš i taj odnos nekih trenera koji ste imali. Oni su vas ipak formirali tamo i kao oblikovali negde i kao igrače i kao ljude. Pa onako, zanima sve taj aspekt priče vezan za Vojvodinu, manje više većina naših gostiju neko prošla kroz tu školu Partizana, pa je neko i nama interesantno da stavimo akcenat, da podsjetimo neke ljude koji su, kažem, oblikovali vas u Vojvodini i da malo pričamo o toj školi Novosadskog kluba. Da, pa kao što sam istakao, najveća, da kažemo, dobra stvar u suštini u vaterpolu Vojvodine jeste rad sa mlađim kategorijama. Iako u vaterpolu Vojvodine ima dugačku tradiciju od 85 godina, mislim da što se tiče samog vođenja kluba i rada, da smo tu relativno mladi i da tu imamo još dosta da učimo. Zašto je bio dobar rad sa mlađim kategorijama? Pa zato što je uvek postala jedna stroga disciplina. Postojala je stroga disciplina gde se znalo ko šta radi, gde su treneri znali svoj posao, gde se znalo šta treba da se radi na treninzima i to je do dan danas ostalo. Sad što se tiče
Pa mislim, otprilike to je to. Sad, mislim, ne bi mogao da izdvojim još neke stvari vezano za sam klub. Generalno, ono što je dobra stvar jeste sa raspadom države polako i treneri vaterpolo Vojvodine dolaze do izražaja, postaju članovi reprezentacije, usavršavaju se sve više. To je imalo jako veliki uticaj na sam klub. Tako da se sve bolje i bolje radilo sa rezultatima, povećalo se financije, to sad sve, da kažemo, vodi, povezuje jedno sa drugim. I tako da je godinama je Vaterpolo Vojvodina postao jedan ozbiljan klub, što se i sad dešava. Mislim da je sad isto takođe na jako dobrom putu, da smo se opet se Vaterpolo Vojvodina okrenuo ka mlađim kategorijama, da iznađe što bolje igrače i mislim da je na dobrom putu. E sad, s obzirom da znamo da ste u Novom Sadu imali zahtjevne trenere, ja sam tela te pitam da li ti je nekad došlo da odustaneš, ali slušajući te od početka, čini mi se da kod tebe odustajanje nije bila opcija. Pa nije. Nije, mislim da imao sam neke problema, kao mlađi sam imao te upale u ušiju. To nikad nisam razmišljao da odustanem, čak sam jednom i od jednog trenera tu pri juniorskoj seniorskoj konkurenciji dobio neke batine. Ali jednostavno to je nekako, ne znam, ni u jednom momentu nisam razmišljao da odustanem. To meni je odustajanje uvek predstavljao neki vid predaje i nekako nikad nisam gledao to da se predam. Tako da nikad nisam razmišljao da odustanem. Sad ne znam, opet s druge strane kažem, jako veliko pitanje da nisam, dosegao te nivoe koje sam dosegao, kako bi se šta izdešavalo sa mnom, gde bi završio, ali jednostavno ni u jednom momentu nisam razmišljao da odustanem. I se sećaš gde bi je za prvi tim? Ne. Ne, a? Ne, zato što... Što se tiče golmana, to je malo drugačije, jer vi kad uđete u prvi tim, vi ste uglavnom na klupi. Jako retko se dešava da neki golman iz juniorske konkurencije odmah stane na gol prve ekipe. I onda, i to najčešće bude da ste vi par godina drugi golman, naravno puste vas da branite neku slabiju utakmicu ili ako eventualno možda prvom golmanu ne ide, ali ne sećam se baš protiv koga je to bilo. E sada spomenuo si Partizan, poput većine igrača poniklih u Vojvodini, to je nekako prirodna stanica, prirodni nastavak. Jeste, pogotovo za taj, da kažemo, taj period u kome sam ja odrastao. U tom periodu je, to je period posle Bečeja, posle odvajanja, da kažemo, Crne Gore, kad smo postali samostalna država. Jedini pravi klub, jedini pravi izbor za sve nas u tom momentu je bio Partizan. Ne samo zato što je on tako bio, nego jednostavno jer je sve najbolje je bilo u Partizanu. I slušao sam Sora ovde kod vas kad je pričao i mislim da je u suštini najveća vrednost Partizana, ne samo u tom vremenu, nego generalno upravo bio taj što je znao da prebaci igrače, znao kako treba prebaciti igrače iz juniorske konkurencije u seniorsku i tako da oni zavređuju da posle igraju za reprezentaciju. I to se i pokazalo u mom slučaju. Ja sam 3 godine bio u Partizanu, 3 godine nisam puno branio, ali treninzi, šta se dešavalo na treninzima, kako se pripremaju utakmice, psihološki, kako treneri pripremaju utakmice, kako se ponaša na bazenu, kako se ponaša u autobusu kad se ide na neku utakmicu. To je neke stvari koje sam ja tamo naučio i to je neke stvari koje su meni predstavljale primer za posle, gde god sam ja bio i gde god sam šta radio vezano za vaterpolo, da li u reprezentaciji, da li u nekom svom klubu. To su bile primeri, to su bili postulati po kojima sam ja postupao i to su neki postulati koji su na kraju krajeva mene doveli tu gde sam. Tako da je, opet kažem, pogotovo u tom nekom periodu, mislim da je sad već drugačije, da sad već imamo mnogo više klubova u državi, ali u tom periodu svi najbolji naši igrači su bili tamo, naši najbolji treneri su bili tamo. Tad je, isto moram da istaknem, u to vreme je Partizan bio jedan od najboljih evropskih klubova. Mi smo svi imali plaćene stanove, mi smo imali ručak večeru, imali smo vrhunsku teretanu, voda je bila odlična i mogli smo trenerom kad hoćemo, koliko god hoćemo,
da kažemo i taj deo što se tiče same kancelarije kluba izvanredno funkcionisao, scouting, odlični igrači su bili dovođeni, tako da tih nekih godina Partizan je ubedljivo ovaj bio jedan od najboljih klubova u Evropi po funkcionisanju. Uh-huh. I najbolje mesto za odrastanje pojedinca. Jer opet kažem, bez obzira što ja tamo te tri godine nisam puno branio, ali ti treninzi sa igračima koji su danas vrhunski igrači i generalno postojanje na tom jednom mestu je za mene neprecenjivo. Da, da, nekad je kvalitetan trening važniji od utakmice u nekom klubu gde prosto nemaš mogućnost da napreduješ, to je definitivno. Da, samo bi te malo ispravio, ne nekad, nego ja mislim da je to taj period. Model. Pa ne, to je negde period prelaska igrača iz juniora u prvi tim. Da je u tom periodu igračima je mnogo, ne igračima, kažem, mislim na igrače golmane, mnogo značajniji je trening nego sama utakmica. U tom nekom periodu, 2-3 godine, ako imate vrhunski trening sa vrhunskim trenerima, uz prisustvo vrhunskih igrača pored vas, reprezentativaca nekih koji imaju iskustvo i koji mogu da vam prenesu određeno znanje i iskustva, to je neprocenjivo. I tu ako ja sad gledam iz nekih aspekata, igrači koji propuste taj period na tom nivou i na taj način ne mogu posle da dokonaju to sa nekim drugim stvarima. Čudi me da te Marina nije pitala, pa ću ja to da iskoristim. Taj prelazak je iz Beograda iz Novog Sada u Beograd. Kako si to podneo? Da li su treninzi lečili nostalgiju? Pa prvo moram da kažem kuće šta je bilo. Bilo je mora taj Partizan, gde ćeš ti u Beograd, poješćete ovo, ono. Mislim, generalno u to vreme Novi Sad bio mnogo mirniji. Ne samo što sada, nego u odnosu na Beograd. To je bila prva stvar. Druga stvar, ono što meni bilo dobro, to je da sam ja sve te momke tamo već znao. I to su bili ti moji drugari iz juniorske reprezentacije, tu su bili već i Duško i Rađen, tako da meni je to, nije mi uopšte predstavljalo problem. Ja sam imao neki svoj put kojim sam terao i nisam nisam se dao Beogradu nešto previše, ja sam išao na treninge, s treninga kući i to je to bilo. Ja sad onda ti ne pitam na kakav si doček naišao, s obzirom da si sam rekao da si već znao te ljude. Pa da. Ali ono što moram da istaknem, to je da bila jedna stvar recimo koja meni je bila strana, a to je velika konkurencija u Partizanu i to je još jedna stvar koja je tad bila po kojoj je bio poznat Partizan. A to je na svakom treningu biste morali da radite maksimum, jer je pored vas tu bilo još dvojica, trojica momaka na vašoj poziciji. I to je što to je iziskivalo iz vas svaki trening da dajete maksimum. I to je upravo ono što treba jednom mladom igraču da se konstantno dokazuje, da je konstantno prisutan mentalno. I tako da mi u početku to predstavljalo malo napor, međutim vremenom sam ja ušao u sistem i to je bilo sve okej. A ko su bili konkurenti u to vreme između Stativa u Partizanu? Pa ja kad sam došao, Kuljača i Gojko su bili stariji golmani, ja sam tu bio treća, posle mene je bio Miloš Maksimović, Marinković, izvinite, bio Stefan Živojinović, pa je došao Dimitri Rističević, e sad kad su otišli Gojko i Kuljača, onda je došao Sora, tako da pa jednostavno vi morate, kad imate pored sebe jednog Sora, koji si znamo koliko je radnik, ne možete vi sad tu... Ja kao mlađe, kao u mlađim kategorijama uvijek sam se gledao tim, ne može niko ko je stari da bude brži ili bolji od tebe. I to posle sam pokušavao svima mlađima za kojima sam ja radio. Druga je stvar kako ću ja da branim i kako ću ja tamo da predstavljam sebe, ali dok radim s njim ne može se desiti da on radi bolje od tebe. Da, da. E sad spomenujemo 3 godine, 3 duple krune. Partizan je dominirao domaćom scenom. Mislim da te godine, što smo te moje 3 godine tu par godina pre i par posle, da kogod bio u Partizanu da niko ne gleda na te domaće titule ozbiljno. Jer mi smo bili toliko dominantni u odnosu na sve, da se mi bukvalno nismo uopšte spremali za te utakmice. Jednostavno nas su zanimale samo utakmice Evrolige. I tu su bukvalno bile bitne samo te utakmice. Ove domaće smo vrlo lako rešavali, mogu da kažem i odrađivali. Mislim, toliko smo bili bolji, toliko je kvalitet bio bolji i radilo se više i bolje, tako da to nije predstavljalo pitanje, ali opet sad negde na kraju karijere kad razmislim, jeste, imam 3 duple krune. Lepo tako, zvuči. Jeste, kako da ne. Da, i usvojili ste, i se sećaš Euro Interligi?
Sećam se. Sećam se. Regionalne lige, znači to, malo igrača će moći se pohvaliti da je osvojio ligu koja je vrlo brzo i ugašena. To su klubovi bili iz Mađarske, Slovačke, Rumunije, ili tako beš? Da. E, zato se sećam, to je bila ta Igorova prva godina. Tu je bilo jako puno utakmica. Mi smo sve te utakmice igrali ozbiljno i nijednu utakmicu nismo izgubili. Iako na sve te utakmice nismo išli baš u punom sastavu. Tad je bio igro i Vujas igrao za nas, Soro je bio sa nama, ali opet kažem, sve utakmice smo pobedili. Generalno te godine, te moje poslednje godine, igrali smo domaće prvenstvo, igrali smo Interligu, igrali smo Euroligu, to je preko 60 utakmica koje smo mi odigrali. Samo smo odigrali to nerešeno u polufinalu sa Rekom, ili smo izgubili na produžetke ili na peterce, sad ne mogu sjetim tačno, ali to je bio jedan jedini poraz u celoj sezoni koji smo imali. Da. E sad, prije nego što se preselimo u Mađarsku, da li si u tom periodu osjetio da si stasao kao golman? U tom periodu Partizana? Ne, apsolutno ne. Mislim da generalno što se tiče mene i samopouzdanja, da sam to tek kasnije sazreo. Tek u nekom momentu kad odlazim u Mađarsku, tek tad postajem, da kažem, apsolutan, svestan sebe i svojih sposobnosti. Negde sam tu bio prepušten samom sebi. I jednostavno bilo je ili ću da branim dobro ili neću više biti tu. Jednostavno kad ste u inostranstvu, jedna jedina stvar je bitna, a to je vaš učinak. Da li bili golman ili igrač, ako ste kao golman morate dobro da branite, kako god vaša ekipa igrala odbranu ili kako god šta god protivnik igrao, a kao igrač vaše samo dajete golove. Tako da mislim da je dobro što sam to odmah shvatio i da sam se fokusirao samo na sebi i da sam dobro branio i onda posle to rezultiralo kako rezultiralo. Mm. Propustio si Bane da budeš deo ekipe koja su uletila prvaka Evrope s Partizanom, ili ti, da li danas se žališ za tim što si možda požurio malo za Mađarsku, požurio po znacima navoda? Ne želim uopšte, ni tad nisam žalio. Mm-hmm. I to je zato što jednostavno da sam ostao u Partizanu bio bi drugi golman i mislim da ne bi imao nekog udjela u osvajanje te titule. Mm-hmm. Ali mislim sad, možda sad to malo onako ružno zvuči, u reprezentaciji sam, negde sam imao udjela više, negde manje, ali konkretno što se tiče Partizana u tom momentu jednostavno nije me žalilo. Mislim da je meni mnogo bitnije mi je bilo da započnem neki svoj put i da se dokažem kao prvi golman jedne ozbiljne ekipe. Uh-huh. E, ajmo onda sad u Ferencvaroš, najveći tamošnji klub, odlazak iz Srbije, nova promena, kako je to izgledalo? Pa da, moram da se zahvalim Jugoslavu, uh-huh, koji je tada bio jedan od ljudi koji mi je preporučio ljudima iz Ferencvaroša. Mislim, tako kao vjerojatno i to znate, da tako to u vaterpolu funkcioniše. Vrlo često igrači odlaze u klub da i ovi iz kluba ne znaju koga dovode. Međutim, drago mi što se tiče mene, bar nije bio slučaj. Otišao sam u Ferencvaroš, bio u toj nekoj periodu tranzicije, pravili su neku ekipu, Tamaš Varga, dvostruki olimpijski šampion je dolazio, Žolt Varga, koji je sada trener Ferencvaroš, on je bio centar na oproštaju karijere, Aljoša Kunac, vjerojatno njega znate, on je prošao godinu igra za Mladost, da, hrvatski reprezentativac, Saša Mišić, nas dvojica smo tamo prvi put našli, pa smo postali kumovi. Kumovi, da. Tako je. Jedna onako sasvim korektna ekipa. Mislim, sad iz ovog ugla kad pogledam, mislim da meni tad ništa nije bilo jasno šta se dešava i šta se dešava u ekipi i kako se trenira i šta se trenira, ali jednostavno ja sam tamo došao. Moram da istaknem da je, kaj kažem, posao golmana je malo drugačiji odnosu na igrača. Iako spadam u kolektivni sport, mislim da dosta ima individualizacije i da vi, da možete dobro da branite u nekoj ekipi koja nije baš puno vezana za vas. I mislim da to meni prijalo, da to meni prija u suočenju u waterpolu, što sam ja dosta individualista i mislim da je to tu došlo do izražaja. Ja sam bukvalno posle mesec dana kako sam došao u Ferencvaroš sam počeo treniram te sve neke treninge koje sam ja godinama pamtio u glavi, što sam trenirao sa trenerima, sam počeo da primenjujem i evo i to dan danas u Mađarskoj ja treniram sam, odnosno da, pre jedno godinu i po dana sam dobio neke trenere, ali u svakom slučaju jedno 10 godina sam ja sam trenirao i jednostavno to je za mene značilo ili, kao što sam rekao, ili ću da dobro da branim ili neću dobro da branim i mogu da se oprostim od svega. I onda kad se nađete u jednom takvom momentu, onda vi preuzmete sve što je do vas. Bar sam ja tako preduzimao. Znači, razgovarate sa ljudima, zapisujete, učite, primenjujete.
Tako da tako i meni bilo. Što se tiče samog Ferencvaroša, mi smo te godine, ja mislim, bili peti ili šesti, ne znam tačno. Ovo, izgubili smo, ako smo bili šesti, izgubili smo da peto mesto od Solnoka koji je tad dolazio. E sad, nakon toga počinju te neke moje igrice što se tiče Mađarske, jer su nam ostali dužni neke novce. Onda smo već se dogovorili za sledeću godinu sa njima, međutim, posle mesec dana oni nam javljaju, ipak nema ništa od toga. I onda je moj kum Saša Mišić bukvalno preko Facebooka se dobisivo sa trenerom Debrecina, koji mu je rekao, pa da, treba bi mi centar. Onda je on pitao, pa li treba i golman? Kažu, pa treba mi i golman, ba ne mi treba, da. I onda smo nas dvojica tako otišli u Debrecine. Ja sam joj moram da ti pitam, pošto pratio naše emisije, ti znaš da ja žargonski rečeno smaram naše goste da mi pričaju kako izgledaju gradovi van Srbije, to je život u gradovima van Srbije iz vašeg ugla, pa eto, kako ti si činila Budimpešta? Ne, tad mi je Budimpešta bila fantastična. Mislim, on, pogotovo što smo, taj prvi deo sezone, mi smo koliko toliko bilo sve redovno u klubu, imali smo i ručak, imali smo neku dobru poziciju, da je tržni centar bio blizu i tu smo na koji stalno bili ove šta god nam je trebalo, a s druge strane, Saša Mišić i ja, to mi smo prilično slični godina, bili smo mladi, tako da mislim da smo videli Budimpeštu u punom sjaju. Mislim, nekako, kažem, onako, da kažemo, bazično sam je upoznao za ono što će se posle desiti. A onda taj Debrecin, ajde, kad si već počeo si malo pre priču i jest. Vrlo interesantan način na koji si otišao u ekipu Debrecina. Jeste, Debrecin je u tom momentu, oni su radili jednu stvar koja se meni jako svidela. Uh-huh. Debrecin je tih godina dobio bazen. I ja mislim da su, kako ja sad možda ne znam baš detalje priče, ali ljudi iz Debrecina su zvali Denaša Kemenja, koji tad bio njihov savezni trener i koji je bio generalno zadužen za sav vaterpolu u Mađarskoj. I oni su njemu rekli da mi tu želimo da napravimo dobro i on je ima poslao trenera Andraša Đunđešija da on tu napravi ceo klub. I to je, mislim, sad malo kad razmislite, to je po meni izuzetno dobra stvar, da vi za jednu manju sredinu gde nemate vaterpola pošaljete jednog dobrog trenera koji to treba da razvije. I oni su to i razvili. I te godine došao je Tamaš Varga, došao sa mnom, Mišić je došao sa mnom, mi smo napravili neku ekipu i na kraju smo mi pobedili Solnok, koji je počinjao tih godina, se diže za peto mesto. To je onako bilo jako veliko iznenađenje u Mađarskoj. Tu su nam opet dugovali neka sredstva, međutim, to peto mesto je izazvalo odjek u gradu i oni su za sledeću godinu pravili malo veću ekipu, međutim, to se opet raspalo i tako je svake godine, da kažem, tamo bilo problema, da bi treće godine ja imao operaciju ramena, tu sam propustio sam pola godine, oni tu iz mog ugla mislim da nisu bili korektni što se tiče, da kažemo, kako su to ispoštovali sve. I iako sam ja u tom momentu imao već trogodišnji ugovor s njima, iako sam, mi to ćemo da raskinemo, ja idem dalje. I znao sam da će doći do određenih restrukturiranja u Egeru. Čuo sam sa njihovim trenerom i on je rekao, razgovarat ćemo kad se završi prvenstvo. Tako da kad se završilo prvenstvo, oni su osvojili titulu, napravili su novu ekipu i pozvali su mene između ostalog i onda dalje nastavljam u Egeru. Pa ćemo onda pređemo odmah na Eger. Pa da, malo da mi kažeš taj Debrecin, kako ti si činio taj Debrecin kao grad? Pamtiš li neku anegdotu iz tog perioda? Nešto ti obeležilo taj period igranja u Debrecinu? Pa generalno, moram da istaknem da Debrecin je drugi, treći grad u suštini posle Budimpešte imate Segedin i Debrecin. Međutim, iako po veličini Debrecin onako stavljen malo sa strane i kako ja vidim, generalno ljudi u Mađarskoj ga ne doživljavaju takvog, veliki studentski grad. Međutim, ne mogu da ga istaknem po nečemu onako da kažem previše lepom i interesantnom. Bavio sam se vaterpolom. To su bile neke godine za mene više interesantno, jer sam bio tu na pragu, hoću ući u reprezentaciju, neću ući u reprezentaciju, pretpostavljam da ćete to posle da me pitate, da. Tako da je to bilo interesantno i mislim da više taj period to vreme može da obeleži više to igranje za reprezentaciju i dešavanja tu nego sam Debrecin. Što se tiče Debrecina, to je to, on mi je poslužio kao neka vrsta, da kažem, uspune stanice za ono što se dalje dešavalo u mojoj karijeri. Da. E, a dalje onda idemo taj Eger. U suštini ti si u Egeru najduže igrao, ako ne računamo Novosadsku Vojvodinu. Prvo si tamo
Četiri pune godine, da. Tu si osvojio jedini domaći trofej u suštini, Kup Mađarske koji je Eger osvojio, ali Eger koji je zaista veliki klub na, na nivou Mađarske, pa ajde malo da, da nam pričaš o tom periodu. Pa jeste. Ja kad sam, kada sam otišao u, u Mađarsku, došao sam iz jednog Partizana koji je u tom momentu bio jedan od najvećih evropskih klubova. Došao sam kao treći glavna reprezentacija Srbije, neko ko bi tu uskoro trebalo da bude. I sigurno da su i Ferencvaroš i Debrecen za mene bila neka usputna stanica, barem u mojoj glavi, do tog nekog momenta dok, dok ja, ja ne dođem u neki ozbiljan klub koji će da igra Euroligu. S druge strane, Eger je tih poslednjih godina bio klub koji se borio za titulu u Mađarskoj. U poslednje tri godine oni su bili uzeli dve godine. Igrali su, i mi smo protiv njih igrali Ligu šampiona i nekako su se te dve stvari spojile. Za mene izuzetna čast je bila ta što ću doći u jedan tako vrhunski klub. Pored toga došlo je do kompletnog promene igračke kadra u Egeru, gde je napravljena odlična ekipa, da je ostane okosnica sa, sa Birošem, doveden je Sivoš, Hošnjanski, doveden je Vapenski, Ćuk, Čučković, zatim tu je bilo još Haraji, Bedo. Znači, generalno, ekipa sastavljena od reprezentativaca Srbije i Mađarske. Izuzetno odlična ekipa. Tako da, da sa, sa slapanjem te ekipe, nekako te stvari koje sam ja očekivao od svoje karijere su, su dolazile na svoje. I, i sada tu je naravno teklo je sve po svom, ono što, što je nas zadesilo tih godina da je Solnok ipak bio jači, ipak, je, ipak su imali još, oni su imali najbolje mađarske reprezentativce, još i bolje da kažemo naše reprezentativce, tako da tako imali su veći budžet od nas, tako da su oni negde, mogu da kažemo, obeležile te moje četiri godine u, u, u Egeru. Za četiri godine osvojili smo, jedan kup Mađarske. Ne, ne, meni ostaje žal što nismo bar nešto više, više učinili. Ono, s druge strane, po čemu, na šta mogu da budem ponosan, to je na naše izdanje u Euroligi. Znači, oni su, oni su te poslednje godine kad su nas doveli, oni su izgubili od Primorja 27. Mi smo, mi smo sve četiri godine bili na Final Sixu, gde smo jedne godine završili kao četvrti. I mi smo, što se tiče tih igranja u Evropi, ispisali stranicu Egera. Jednostavno, ekipe pre nas nisu to uradile i generalno mislim da smo nekako podigli opet vaterpolo ovaj, u samom Egeru na jedan još više nivo, gde su sve utakmice Evrolige bile prepune. Ne znam da ste bili nekad u Egeru na bazenu. Ne. To je meni možda najlepši bazen na svetu. Generalno, Eger je grad, vinska regija, koji sadrži jako puno vina. I terme. Strane, da, da, i terme. To su dve stvari koje obeležavaju Eger. Međutim, iznad, iznad samog grada je tvrđava. I, i ceo grad je u tom nekom, da kažemo, fazonu vitezova i tako tog srednjeg veka. I generalno bazen je napravljen od drveta, ceo. I tribine su sa sve četiri strane. Bukvalno baz, sam bazen, sama školjka je okružena tribinama. I to kad... kad je neka velika utakmica, to se... Kad zagrmi? Da, da, da. To je jednostavno neka samim... Pogotovo u doba korone, kad se igra bez publike, jako mi nedostaje to. I, i mi smo igrali smo dosta bitih utakmica i onako publika je bila baš uz nas. Nekako su osetili to da, da, da mi da ostavljamo srce i da igramo sa energijom za taj klub. I povezali smo se mi sa klubom. I ono što, što je još jedna jako velika prednost, to kažete u, u manjem gradu, ljudi su drugačiji, povezani, više, više ste povezani. Nema one otuđenosti koje imaju u velikom gradu gde svako gleda samo svoja posla. Uvek će svako da vam vrlo rado pomogne, da, da se nađe tu za vas šta god vam treba, manje je grad, sve brže stižete. Tako da, tako da te četiri godine moje u, u Egeru, pogotovo što su tu bili i naši igrači, ovaj, izuzetno jako, jako lepe godine. Eto, ja sam to htjela da ti pitam. Čuk je rekao da mu je bilo jako dosadno tamo, dok je Strahinja, recimo u prošloj epizodi, rekao da mu je život baš odgovarao tamo. Pa jeste. To opet je opet individualno. Generalno, mali gradovi svuda nemaju puno nekog života. Sadržaja, da. Pa da, nekog sadržaja, pogotovo za mlade momke. Ono, ali ono što je dobra stvar, što se tiče grada, to je Budimpešta koja vam je na sat i po vremena. I jednostavno mi, kad god nam je nešto trebalo, ili izlazak, ili možda nešto da kupite sebi i tako dalje, mi smo odlazili za Budimpeštu. I to je meni bila jako velika prednost, da vi imate ovde svoj mir, a eventualno ako želite ovako nešto, možete da naskoknete do Budimpešte. I kad smo išli u Budimpešte, ti si vraćaš u Budimpeštu 2018. godine, to je treba bude jedan abiće za projekte, to je SCA, kvalitetni igrače, Andrija Pralinović, jedna priča koja je trebala da možda ekipu odvede i na krov Evrope, tako je makar izgledalo kada je sve to formirano.
Pa da, taj OSC, samo ime OSC ima jako dugu tradiciju. Međutim, ljudi koji su u tom klubu, oni su to preuzeli, su to ime i uz privatnog sponzora napravili su jednu lepu ideju koja je počela otprilike kad sam ja otišao u Eger tih godina, počinje OSC. Oni ulažu velika sredstva i ono što njihova bila ambicija je to da osvoje titulu. Videli su da tih godina im nije uspevalo, počeli su prvo sa dovođenjem Nikića, pa zatim su doveli Savu Ranđelovića i Nemanju Ubovića. Nakon toga, nakon epizode moje sa Egerom, dolazi Harej. To je sad već postala kažem onako jedna ozbiljna ekipa. Imali smo veliku konkurenciju Ferencvaroš i prve godine smo izgubili i kupi prvenstvo od njih, onako baš dosta neizvesno. I na sve to, godinu dana posle, dolazi Andrija i gde se zaokružila po meni cela priča, ideja, da kažemo, njihova sa osvajanje nekog ozbiljnog trofeja, i za dlaku smo izgubili kup Mađarske. Nakon toga slede odlične naše partije gde smo pobedili Ferencvaroš sa tri razlike, njihovom bazenu gde smo pobedili Proreku u Italiji posle ne znam koliko godina sa tri razlike i gde smo bili na prvom mestu i u prvenstvu Mađarske i u Ligi šampiona, ali eto, nažalost, korona i sve što se izdešavalo su nas poremetili u tim ambicijama. E sad, kada je otišao glavni sponsor, da li si razmišljao da odeš iz Mađarske, da li je bilo drugih ponuda, može i Srbije? Pa, kad se izdešavalo sve to, prvo, stvarno smo bili zatečeni. Niko od nas to nije očekivao. Očekivali smo da će biti možda neko skraćenje ili tako dalje, ali ja sam imao ugovor na 3 godine, tek su jedna i po godina je prošla i smatrao sam da sad u 2020. godini ne može se to desiti, da pogotovo u jednoj Mađarskoj da vi imate potpisan ugovor sa nekim, da vam dođu i da vam kažu, vidi se, ovo više ne važi. Da. Tako da nije, i iskreno nisam ni puno razmišljao, jer jednostavno se tako u nekom kratkom periodu se namestilo da bismo u roku 10 dana, čak možda i manje, u roku 7 dana smo mi saznali da taj sponsor više neće biti i da će on ići u Vašaš, i onda su tu počeli pregovori sa Vašašom. Ja sam već 10 godina u Mađarskoj, tako da mi tamo za sada odgovara, porodica mi se namešta u Budimpešti polako, tako da kad se već tu pojavila ambicija, onda sam razmišljao i tu da ostanem. Da, jasno. Vašaš, ajde malo, da ne pričam o Vašu, to je kratko vreme sada već koje provodiš tamo, ali me zanima nešto drugo, taj tvoj doživljaj vaterpola u Mađarskoj, pošto si toliko dugo već tamo, da li pomisliš nekad kad vidiš koliko se u suštini ne ulaže ovde, kada govorimo o klubovima, a opet s druge strane Mađarska na prste jedne ruke može da izbori pobede protiv Srbije u prethodnih 15 godina, kako to tumačiš uopšte, tu vrstu fenomena? Pa, mislim da trenerski kadar je ovde mnogo, mnogo bolji nego tamo. Mislim da je to osnova i da je ovde mnogo bolji rad. Što se tiče Mađarske, Mađari sam svoj, da kažemo, rezultat crpe iz kvantiteta dece koje imaju. S obzirom da imaju toliko bazena koliko imaju, s obzirom da imaju toliko klubova koliko imaju, jako, jako puno dece dolazi. I ja smatram da taj rad sa tom decom nije na nivou na kom je ovde bio. I upravo i oni tako, sad tu imate puno dece koje je kvalitetan, koje je talenat, on se gura dok ne dođe do prvog tima, i to je generalno ono što njih odlikuje, to je neka genijalnost. Ako pogledate takve igrače, recimo, i takve poteze kakve vi vidite kod mađarskih igrača, vi nećete nikad vidjeti kod naših igrača. Međutim, tehničko-taktička obučenost naših igrača je na mnogo većem nivou. Tako da ja tu vidim da je kod nas mnogo bolji rad i na tehničkom nivou i generalno fizičke pripreme i sve. Jednostavno to ono što predstavlja razliku. E sad, pre nego što mi pređemo na reprezentaciju, pitali smo te pre emisije, pitam i sada, do kada planiraš da braniš? Hoćemo kao Sora da te gledamo još dugo. Pa vidjet ćemo, mislim, ono što je dobro, za sada se koliko toliko dobro osjećam. Najvažnije, da. A moram i sad apropo toga da ispričam jednu priču. Ajde. Kad sam počeo pregovaram sa Vašašom, u januaru prošle godine, golman koji je bio sa mnom u Egeru je već dogovorio Vašaš i da bi on bio prvi golman.
I ja dolazim u Ašaš, ja rekao, vidi, ja ću doći u Ašaš, čisto da znaš, zbog sebe. I on kao, da, ako ti dođeš, nema, neću ja, razumeš, neću ja tamo da budem, tako sve. I sad o meni priča, kaže on ovima, pa šta ću vam ja, tu vam je Bane, on se nikad ne povređuje. I on sad meni, ja kad mi je to rekao, ja već me preseča nešto. I on meni to kaže jednom, kaže mi drugi, kaže mi treći put. I ja sve rekao, sve gledam, pazim se šta će me stići. Ali ja stvarno do sada, do ove godine, bukvalno sam branio 95% utakmica koji sam ja imao u svom klubu. Znači, samo kad su neke baš slabe utakmice, trener me zameni, inače nikad se ništa nije dešavalo. Međutim, eto, ove godine me uhvatila korona, gde sam propustio 5 utakmica. Posle toga sam opet nešto bio bolestan i propustio sam 3-4 utakmice, tako da sam evo ove godine propustio na 7-8 utakmica, eto, neplanski. Ureko ti. Pa ure, i onda sam mu posle rekao, sad kad je odbranio jednu utakmicu, baš dobro i zbog njega sam pobedio i rekao sam, slušaj, znaš, ono što si rekao, vidiš šta mi se desilo, kaže on, ju, izvini, kao, nisam ja to tako video. Kaže, ti se stvarno povređuješ, pa rekao, dobro, znam, ali ćuti, ne, to se ne govori. Tako je, tako je. Da. Idemo u reprezentativne vode. Branio si Bane kao junior za državni tim, bio si kapiten na deo univerzijade, ali kada ja selekciju pitaju, tu si prosto morao da čekaš malo neki svoj red, jer zaista je konkurencija bila žestoka. Što se tiče juniora, tu moram da isto istaknem jedan podatak, slušao sam vaše emisije, to niste izbacili. Super, dopunjavaj nas, to volimo. Da. Generacija 85. reprezentacija Srbije i Crne Gore, pošto mi smo se tako zvali, imala je 2 evropske, jedno svetsko prvenstvo, mi nismo izgubili jednu utakmicu. Da, za te 3 godine i to je, sam moram sve tu da istakne, to je generacija Rađen, Pjetlović, Andrej Prlinović igrao za nas, iako je 87. Filip Filipović, zatim Leka Ivović, Vjekoslav Pasković, Nikola Vukčević, Milan Aleksić, Marko Avramović. Znači, ako pogledate iz te naše generacije, posle su svi postali reprezentativci u svojim selekcijama. Da. Tako da ja sam, bez obzira što je to bilo junior, ja sam izuzetno ponosan što sam bio deo te ekipe. Mene onako baš jako lepa sećanja vuku još u taj period. Da, to ja sam 2003. 2004. 2005. završio, odnosno 2005. sam završio sa juniorima i u tom periodu još smo bili zajedno sa Crnom Gorom, naravno tu su bili šefi, bio je Soro, bio je Zdravko Radić, tu nisam bio u priči. Posle toga kad se odvajamo, odnosno kad se Crna Gora odvaja od Srbije, Soro i Gojko Pjetlović su bili stari golmani. Soro je u tom momentu bio neprikosnoven. U tom nekom, da kažemo, periodu zaključno sa Sorom, moram da istaknem da je u reprezentaciji Srbije, Jugoslavije, kako god hoćete, bila ta neka titula prvog golmana. I jednostavno taj koji je bio prvi jako teško se smenjivao, ili ne samo na dugoročne staze, nego i tokom utakmica i tako dalje. I to je bilo to, znalo se da je on prvi. Mislim, ako pogledate i pre toga Šefi, pa pre toga Šošta, jednostavno oni su bili prvi golmani, oni su branili 95% utakmica, ovi drugi su bili tamo samo. Da, da. I tako je bilo, i zaključeno, i kad je Soro bio tu, bilo je pitanje samo ko će biti drugi golman, i sad kad pogledate, u suštini to nije ni bilo ni bitno ko će tu biti drugi golman, jer je Soro iznosio skoro sve utakmice. Tako da u tom nekim od 2009. počinje, da kažemo, ova generacija. Jednostavno, Gojko je branio za Katar, ima mnogo bolje sezone od mene, i mislim da tu nije bilo upitno da će on, ja sam i te godine nešto polomio prst i tako dalje, nisam branio na tom nivou i tih godine on bio ispred mene. 2012. sam ja prvi put otišao na evropsko prvenstvo, to je Eindhoven. Posle toga olimpijske igre opet otišao Gojko, nakon toga Soro završa reprezentativnu karijeru i Gojko i ja počnemo da branimo. E sad, kad si se već dotakao te 2012. godine, Eindhoven, Soro ti je bio kolega, Srbija je osvojila zlato, kao šta ti je ostalo urezano sa tog debitantskog takmičenja za tebe? Pa definitivno taj moj ulazak u polufinalu protiv Italije. Prvo što, kao što sam istakao, to do tog momenta uopšte ne bio običaj za reprezentaciju Srbije.
jednostavno u reprezentaciji Srbije Gomen je prvi Gomen, ako je branio dobro i ako nije branio dobro, ako mu je išlo, ne išlo, on je branio do kraja i nikad se to, ja ne mogu da kažem da sam ja očekivao da će se to desiti na taj način. Uvek pravite neke scenarije, međutim to nikad nisam očekivao i eto, u tom momentu sam tu sam ušao, jako mi pobedili smo, posle toga smo osvojili zlatnu medalju i jako mi je drago što sam na neki način pomogao osvajanju zlatne medalje, iako je to bilo to malo u tom momentu, ali mnogo je, čovjek se mnogo bolje osjeća kad stvarno da neki doprinos osvajanju ekipne medalje. Bane, kad su evropska prvenstva u pitanju, osvojio si kasnije još 3 zlata u Budimpešti, Beogradu, u Barceloni. Gde je bilo najslađe, a gde je najteže iz neke tvoje vizure? Najslađe i najteže. Da. Pa mislim da je ta 2014. Da je 2014. bila definitivno najteža. Da je tu bilo baš to, pogotovo do te utakmice sa Crnom Gorom, da smo se tu baš mučili. Ja, to sam i htela da te pitam. Ti si bio tvorac preokreta protiv Crne Gore. Pa, jedan od. Mislim, ne mogu to tako da kažem. Mislim da smo tu svi, ipak igrači stali 3 gola, nisam ja. Da, dobro, ali... Jeste, sve to, ali mislim da je to bilo najteže, a da je definitivno najslađe bilo u Beogradu. To ne, mislim da to, ne znam šta drugi pričaju, ali da to prvenstvo tu i osvajanje te zlatne medalje pred 20.000 ljudi, da to ne može da se poredi ni sa čim. Ne samo osvajanje, nego skidanje jednog velikog pritiska. Da. U tom momentu. Tako da, definitivno, mislim da su ta dva, bar što se iz mog ugla tiče, ta dva takmičenja definitivno bih izdvojio u odnosu na ostale. I ovo što se tiče, opet da se vratim, što se tiče Budimpešte, to je fascinantno, gde smo mi jako loše igrali grupu, gde smo pobedili tu Crnu Goru kako smo pobedili, gde smo za 2 dana posle igrali finale sa Mađarima, koji su nas 3-4 razlike dobili u grupi, na Margit Sigetu, hramu Vaterpola. Jednostavno tamo kad igrate, ne znam, osjećate se onako baš ponosni, samim tim što ste tamo i što imate tu čast i privilegiju da igrate tu neku utakmicu. I gde smo ih pobedili na taj način koji smo ih pobedili. Mislim da je to za sve nas je nekako velika čast. Znaš da volim stalno da vas pitam sve vas, koliko imate ošte taj podatak u vašim glavama, da je taj poraz 2014. Mađarski bio posljednji put da ste izgubili utakmicu na evropskim prvenstvima. Mislim, ne računam ovo što ćete Marina sad sledeće pitati, jer to je u regularnom delu niste izgubili nijednu utakmicu od 2014. Da. Ali ja ću pre toga pitati. 6 godina. Ja ću pre toga pitati ona naša Aleksandra sa početka, je isto pomenula da si u Beogradu ušao slučionicu i rekao, hajde momci, razbudite se malo, pa da si ih razbudio i da si ih nasmeo. Šta je to bilo? Sećaš toga? Ne sećam se stvarno. Kad... U Beogradu kad je bilo, tako je napisala. Sad ne znamo detalje. 2016. Da. To ne znamo detalje, samo imamo to pitanje. Pa rekao da ne mogu da se sećam, ali moguće. Mislim, trudim se. Generalno se trudim uvek da se ponaša nekako kontra atmosferi. Znaš, ako vidim da je atmosfera dole, onda se trudim malo da dižem, a opet ako je gore, to onda, znaš, onda se ja malo držim po strane i da ne remetim to. E, ajde da pređemo ovo do ovo moje što si rekao pitanje. Sanjaš li one peterci iz januara ove godine u Budimpešti? Ne, zato što, mislim, peterci kao peterci i utakmica kao utakmica. Jedino nešto što imam razmišljanje to je da smo prošli to kolo da bi vjerojatno osvojili. Mislim da takvog sam stava. Druga stvar je što imam neki svoj metod kako branim peterce, odnosno kako sam rekao sebi da bi volio da branim peterce, a jedino što me tu stvar iznevirila što nisam branio tim metodom do kraja. Aha. I to sam onako baš bio ljut na sebe, jer jednostavno sam malo emotivan tip i onda me nekad me ponese emocije preko razuma i tad mi se to desilo. I onda pogotovo kad to na loše izađe, onda bude malo nezadovoljan. Ako se dobro sećam, beš... Za peterce samo da pitam, da li ti padaju teško i da li misliš da je veći pritisak na tebi ili igračima? Nisam to, nikad to nisam tako razmišljao. Nego jednostavno, mislim, bar ja nekako gledam, vodim svoju neku statistiku, pa ono, da li sam dobar, nisam dobar u time. Ali opet... Sad neke sam knjige počeo da čitam, mislim da ne treba živjeti u prošlosti u tim stvarima i da ne bi ništa trebalo da gradim na osnovu prošlosti, nego da na osnovu tog momenta. Tako da i generalno sa tim petercima mislim da treba biti tu prisutan. Ali opet što se tiče peteraca,
posle naših peteraca u Španiji, kada smo u finalu pobedili, da, Španiju, počeo sam malo da gledam energiju jedne i druge ekipe. Mislim da se može od starta prvih peteraca videti ekipa koja više želi i koja sa većom sigurnošću šutira peterce. I definitivno ta ekipa dobija. Iako sad to možda izgleda na ovaj neonaj način, ali jednostavno može se vidjeti u pokretima, u gestikulacijama, u očima pojedinaca, što golmana, što igrača, ona ekipa koja je sigurnija u sebe, koja više želi, ona će pobediti. Da. Ja se samo slažem s onima koji kažu da to nije lutrija, već stvar negde i umeća koncentracije i mislim da kao sve u sportu jako puno stvari se slaže da vi nešto dobijete ili ne dobijete na kraju. Da, da, jasno. Ili da date go ili ne date go. E, beše, ti si branio 4 peterca, a posljednji branio Gojku, ili tako beš? Jeste. A hoćemo da čujemo prvo pitanje, Marina, šta misliš? Je, pa da, može, mogli bi da vidimo čemu se radi. Ajde, prvo pitanje, pozdrav svima u studiju, pozdrav za mog dugogodišnjeg kolegu i prijatelja Branislava Mitrovića, od skoro i Cimera. Samo bih hteo da ga pitam jedno pitanje i da objasni svima šta mu znače brojevi 2-4-6 i 6-4-2 i zašto su bitni u njegovom treningu. Da. Hvala Gojku na pitanju. Ja sam onako neki tip koji jako teško odustaje od nekih svojih principa, pravila, pogotovo što se tiče treninga. I generalno imam neko razmišljanje što se tiče treninga nogu, da uvek kad počinjem neki mikrociklus ili pripremni ciklus manji, uvek to mora da počne sa tom određenom vežbom. I ta određena vežba se zove 2-4-6, jer se ide 2 širine, 4 širine, 6 širina i onda na dole. A s druge strane, Gojko je postavio ovo pitanje, jer se nas dvojica uvek oko toga raspravljamo i onda on kaže šta će ti to, i onda se ja kažem pusti ti, ja dodim svoje, tako da on smatra da to meni ne treba, ja smatram da mi treba, i tako da uvek, ali to već godinama to traje ta rasprava, mislim da sam već odustao, da je vidio da ja neću odustati od toga. Dobro. Ali to te učinilo najboljim golmanom. Pa da, pa dobro. I između ostalog. Da, pa to je to, 2015. godine, taj Kajzen, svetsko prvenstvo, da. Svetsko zlato, Bane, bio si i najbolji golman, da ne budemo sad, mislim da ne budeš skroman, to je priznanje si i zaslužio. Jeste, da, pa da, mislim da pogotovo što se tiče naše ekipe, da su tu priznanja nekako dolaze kao posljedice igara celokupne ekipe, nikad ja to tako nisam doživljavao, sad sam ja kao nešto, ne znam šta, ali definitivno da to prija svakom od nas. Nema tu sad ko kaže da mu ne prija to bilo koje priznanje, taj laže. Ali ja stvarno mislim da sva individualna priznanja koje smo mi dobijali kao reprezentativci Srbije, da su oni definitivno bili produkt rada cele ekipe, ne samo ekipe, nego i stručnog štaba i ljudi tu oko tima. E sad, ali ti je žao što si izostavljen sa spiska putnika za London 2012. Pa ne, u tom momentu negde mi je bilo onako, bilo mi malo krivo. Međutim, stao sam da razmišljam iskreno kakav sam bio to leto, i jednostavno smatram da u tom momentu nisam zasluživao da budem u ekipi. Jednostavno nisam branio na nekom svom nivou kojom sam mogao da branim, i to je to. Gojko je branio dobro, ako možemo kažemo da smo mi tu bili konkurenti, i on je otišao i nema tu ljutnje, nema, da kažemo, ni sad nekog lošeg osjećaja, bar sam ja to tako doživeo. A i sve si nadoknadio. Da, i sve si nadoknadio, što kažem, Rina, da, idemo na taj Rio. Toliko toga smo pričali o Rio i svedoci su onako tvoji, da kaže, saputnici iz generacije. Kakav je tvoj doživljaj? Evo sad prepostavimo da Marina i ja ne znamo šta se tamo dešavalo. Kako bi nam opisao ceo taj doživljaj Rija i sve što se dešavalo, roller coaster kroz koji ste prošli i na kraju one dominantne tri utakmice od četvrtfinala, gde se zaista inog momenta nije postavilo pitanje ko će biti najbolji i ko je najbolji u stvari. Da, pa ovako, da ne znate šta se sad tamo dešavalo, samo ću vam reći, desilo se ono što se trebalo, ono što je trebalo se desiti, ono što su svi očekivali da će se desiti. Da. To moram da vam kažem pre svega, jer bukvalno kako se završio kazanje, svi pričaju o tome kako će Srbija da osvoji zlatu Riju.
S kim god smo se nalazili, s kim god smo se po Srbiji susretali. E, a još samo Rio. Znaš, vi ste super sve, i Evropsku Beogradu, i Kazanje, ma sve, ali aj samo još Rio, aj samo još Rio. Tako da, mislim da smo sa tom nekom, negativnom energijom mi otišli tamo, da smo mi otišli tamo, sad ćemo mi kao tu nešto da, da uzemo tu zlatnu medalju i da osvojimo, i mislim da nas je to totalno omelo u, u celoj ideji, ovaj, u celom našem putu. I jednostavno u tom momentu kad smo se osvestili, kada smo počeli da igramo vaterpolo, stvari su došle na svoje mesto. Tako da jednostavno to je to. Imali smo jako loših momenata, ali jednostavno nekako sad posle tog Rija svi su pričali kao imali ste tamo te padove, loše igre, kako ste se izvukli. E sad, kad vi to pričate, znači mi možemo da podelimo period Rija naših loših igara i period dobrih igara. S obzirom da su period loših igara bio pre tog perioda, definitivno da to ostavlja nekog traga, je li tako, u svima nama. Ja sam pokušao da razmislim o sebi, da li sam ja o tome razmišljao na utakmici protiv Španije. Ne. Znači, nijednog momenta, mi verujem da su i ostali tako razmišljanje. Bukvalno, kako je počelo to četvrtfinale, kako je počela ta utakmica sa Španijom, niko od nas nijednom momentu nije razmišljao o tome šta se dešavalo pre toga, da smo mi, ne znam, 5 dana pre toga izgubili od Brazila i jedva pobedili Australiju. Nego jednostavno, počeli smo da razmišljamo o onome u čemu smo najbolji u svetu, počeli smo da razmišljamo o vaterpolu, počeli smo da igramo vaterpolo, i tu su stvari počele da dolaze na svoje mesto i da budu onakve kakve jesu. Ja to tako vidim i stvarno tako doživljam. Tako da mislim da olimpijske igre, iako stvarno predstavljaju jednu onako, da kažemo, san svakog sportiste i, ovaj, i vrhunac karijere, i tamo su svi dolaze zašto dolaze, i ceo taj cirkus koji je tamo i svi, ali je moj ovaj kolega iz mađarske reprezentacije, bio mi kolega u Egeru, Hošćanski, on je rekao, da, on je 2008. još osvojio, kaže, to je još jedan turnir kao i svaki drugi. Mislim da neko ako odlazi tamo sa pritiskom mora to tako da doživi, da to još jedan turnir kao i svaki drugi, da to je jedini način na koji možeš da stvarno postigneš taj veliki cilj, da ga osvojiš. Znači, je li ti tako gledaš ili smatraš da je to vrhunac jednog sportiste? Ne, definitivno onaj ko nije bio tamo ne zna šta su olimpijske igre. I ta atmosfera koja je tamo, ta atmosfera koja je u toj nekoj zgradi gde su samo reprezentativci Srbije, ljudi koje vi tamo srećete, atmosfera u menzi, sve što se tamo dešava, ti olimpijski krugovi koji su svuda i tako dalje, svi ljudi koji pričaju, generalno ljudi kad pričaju sa nekim olimpijcem, onda vam drugačije se ophode prema njemu, pričaju, ti imaš olimpijadu, ti moraš ovo zbog olimpijade, ono zbog olimpijade, kad si bio na olimpijade. Generalno se stvara tu neka atmosfera. I to je po meni ono što stvara tu neku energiju oko toga. A opet, s druge strane, ja ne želim sebi ni u onom momentu da stvorim veći pritisak nego što stvarno jeste. Jednostavno, sad ako ja igram tamo sa, ne znam, jednom ekipom Hrvatske, pa ta ekipa Hrvatske nije bolja nego s kojom sam ja pre 2 meseca odigrao. Je li tako? Tako je. Jeste, težina je mnogo veća, ali mislim da sami sportisti ne bi trebali sebi da stavljaju veći pritisak nego što jeste. A to su mnogi gledalci pitali koliko im je značila podrška Saše Đorđevića, Dragana Jovića, pa nadalje. Jako puno. Jer mislim da sportisti, koliko god su veliki, koliko toga da imaju iza sebe, da vrlo lako mogu da upadnu neki vir i u neko haotično i neki haos u svojoj glavi. Mislim da se to nama malo desilo tamo u Riju. Jednostavno igrali smo te dve, mislim sad da ne pričam šta se, znate svi. Da. I sad ti ne znaš šta se dešava. Mislim, šta je sad, u čemu je problem, šta treba da radim? I onda te, onako, izgubljen si u tim nekim svojim mislima, pogotovo zašto su te stvari bile nama potrebne možda u tom momentu, jer su te stvari koje su dolazile s polja iz našeg sistema, znači to nije neko iz našeg stručnog štaba s kim se mi srećemo svaki dan, koga mi tu gledamo, s kim komuniciramo, nego neko ko je s polja, koga mi cenimo i čije reči mi poštujemo, i kad nam je rekao, nije on nama rekao sad ne znam Bog za šta, da se razumemo, i zna i on sam, i ti ljudi koji su nam tu bili, znaju oni sami da nisu rekli Bog zna šta, ali u tom momentu su nama te reči bile stvarno velike i rekli, pa da ljudi, šta vam je, ajde igramo malo, mislim, da uživamo u svemu ome. Žile nam je pričao još ranije
taj uticaj Gale Jović, koji je onako jedan harizmatičan lik, selektor tekvondo reprezentacije, da je zaista imao onako uticaj na, na kompletno lako olimpijsko selo, kada govorimo generalno o srpskim sportistima. Ja, ja Galeta sam prvi put tamo video i upoznao i jednostavno ljude sa pozitivnom energijom, vrhunske šampione, vi to odmah prepoznate. Jednostavno vi nekad vidite kako počne da pričate s njim, osetite to nešto. Da, da, energiju. Osetite energiju. To vam je upravo potrebno u nekim, nekim momentima kada ste, kada ste malo dole, što se kaže. Jasno. A kaže mi, Bane, Tokio, ili može da se ponovi, da se reprizira ono što smo gledali u Riju pre, to će biti 5 godina u stvari. Da, da. Pa mislim da, da niko od nas ne bi išao u, u Tokio da, da, da ne može to da se ponovi. Definitivno imamo kvalitet. Sad, ono što je s druge strane isto definitivno, to je da više nismo toliko dominantni u odnosu na ostale ekipe, kao što smo recimo bili u Riju. Ono što je dobra stvar je, mislim da smo, mi sve, da smo svi svesni toga. Tako da, tako da ono što je bitno, da mi dalje sigramo po vrhunskim klubovima, da ja verujem da svi naši igrači su u ozbiljnim dobrim formama. Ako se dobro pripremimo, ako nas obiđu neke negativne stvari, verujem da, da možemo da se, da se nadamo rezultatu. Ono što, ono što smo mi postali svesni, ovo što sam rekao, da to mi nismo više toliko dominantni. I jednostavno to treba tako prihvatiti, što znači da opet treba, da kažemo, želju i glad podesiti na onaj mod kada, kada, kada nismo bili, kada nismo osvojili ovo sve, nego kad smo bili tu onako malo u zapleću, što se kaže. Evo, posle Tokija, da li je tu kraj, i ako jeste, koga vidiš kao svog naslednika, koga gledaš uopšte? Pa dobro, mislim da, mislim da nijedan reprezentativac Srbije nema pravo da se, da se samo odrekne reprezentacije. Upravo zbog svega toga što smo i dalje, što smo i dobili ove, od ove reprezentacije, tako da verujem da onaj ko bude selektor posle, da će onda odluči komu treba, komu ne treba. Ako budeš pozivan, ili ćeš reći ok, tu sam? Apsolutno, uvek. Mislim, dogod me telo bude služilo, dogod ja budem mislio da mogu da pomognem ove reprezentacije u bilo kom obliku, ja ću biti tu. Što se tiče budućnosti srpskih golmana, mislim da, mislim da apsolutno ne imamo, ne treba da brinemo, to sam teo da kažem. Da imamo dobre momke, Stefan Žinović, Dimitri Rističević, Lazar Dobožanov, mali Filip iz Šapca, jednostavno to su, to su izuzetno ozbiljni golmani koji su se već dokazali. Tako da, tako da mislim sada imate jednu situaciju u reprezentaciji Srbije, ne samo oni nego svi ovi mlađi igrači su imali tu nesreću da, da smo i relativno rano došli na, na scenu i da smo prošli dobre rezultate, da su oni dosta dugo vremena čekali na svoju šansu. Tako da, tako da ja, ja verujem da su to vreme dobro iskoristili i da, da je spremno ove očekuju. E, Bajne, apropo one tvoje priče, kako je nekad bilo jasno da ko je prvi golman u reprezentaciji, da je praktično rezervni golman sedeo na klupi i čekao da se utakmica završi. Interesantno je kako, kako Deki, kako rotira tebi Gojka. Tu često mi koji gledamo sa strane nemamo utisak o tome ko je tu prvi golman. Dešava se često branite po 2/4. Kako gledaš na to? Imam utisak kao da vas drži spremnim i jednog i drugog, da, da u svakom momentu možete da uskočite u bazen. Nikad nisam o tome razgovarao sa Dejanom. Možda jednog dana kad ne bude se to mene ticalo, možda ću razgovarati da. S njim. Moram da, upravo iz ovoga što si ti rekao, mislim da je njemu ta ideja potekla od Deneša Kemenija, koji je prvi počeo to da primenjuje, da je on u svojoj knjizi napisao da mu je najbitnija ili najbolja odluka koju je doneo u sportskoj karijeri bila je kad je 2000. godine na olimpijadi u polufinalu zamenuo Kosa sa Sečijem na utakmici protiv nas. I gde je Seči da ušao i se odbranio i posle su oni osvojili 3 olimpijade. Verujem da, da sigurno da je Dejan u to negde bilo u glavi, da, da, da u svakom momentu ima dva spremna golmana. I mi smo od 2013. kad smo počeli da radimo sa Dejanom, Gojko i ja smo bukvalno branili sve po pola. Nekad su to bile cele utakmice, jednu ja, a nekad su to bile pola utakmice on, pola ja. I generalno od tada
Mislim da to je jedan jako dobar potez, da je Dejan dobio apsolutno dva potpuno spremna golmana za branjenje u svakom momentu. Jer je ja verujem da je Dejan shvatio da kao što svaki igrač ima pravo da ima loš dan, da mu se nešto desi, da mu neće, da mu možda neki šuter ne odgovara ili neka ekipa ne odgovara, da je tako isto shvatio i za golmane. I da je upravo zbog toga imao dva potpuno spremna golmana i mislim da je to jedan jako, jako dobar put na kome treba raditi. Generalno mi smo trenutno u kako ja to doživljam, jednostavno smo, imate prvog golmana koji brani, ako njemu ne ide, tu je drugi da ga zameni, ako se to pokaže kao, da kažemo, neka veća tendencija, duže vremenski period, onda dolazi do zamene, naravno taj što je bio drugi postaje prvi i tako dalje. Mislim da tu ne postoji sujeta, da ne postoji nikakvi lični sitni interesi, ni što se tiče golmana, ni što se tiče Dejana, nego jednostavno da je interes ekipe i rezultat ekipe primaran. Da li će to biti sa mnom, će biti s Gojkom, bit će s nekim, mislim da je to nebitno, mislim da je najbitnije da ekipa postigne rezultat. I po meni, ja sam se trudio tako da razmišljam, jer je bio period kad ja nisam branio u reprezentaciji, ali jednostavno dogod ekipa postigne dobre rezultate, mislim da to niko ne treba postaviti nikakve pitanje. E sad da zaključujem ovu priču, Šoštar nam je kada je bio ovde rekao da mu je jako žao što nikad nije postigao gol, a ti si postigao pogodak u pripremnom meču sa Amerikom, to smo našli. Da, stvarno bilo je interesantno. Kaže, pošto sad po novim pravilima golman može tamo da uđe, međutim to je bila neka pripremna utakmica, u jednom momentu krenuo onako, ne baš da nas isključuju dosta, i kaže, meni Dejan, ajde ti stavi kapicu. Ja, sad je on onako dosta ozbiljan i neka volja malo je se našala i rekao, stvarno, kažu, da, ajde uđe. I ništa, ja tamo, što se kaže, ušao, vidim Amerikanci me napadaju, šutno, dao go. Znači sam se malo tu i napravio sam i neko radovanje i čisto malo da obeležimo taj moment. Ko zna kad ću sledeći put to učiniti. E, a šta posle vaterpola? Sam si rekao, znači, diplomirao si na tehničkom fakultetu, upisao si sada i studije za sportske trenere. Šta posle? Pa da, trenutno vidjet ćemo. Ne mogu da definitivno da odlučim šta. Ono što trenutno volim i gde vidim svoju trenutnu zainteresovanost, to je vaterpolo. Mislim da bi možda mogao jednog dana da vidim sebe kao nekog trenera, pre svega radu sa mlađim kategorijama. Sviđa mi se ta edukacija, sviđa mi se rad sa ljudima koje vole da uče, ne samo oni vole da uče, nego ja, da učim od njih, tako da taj neki vid učenja me privlači. Opet kažem, otvoren sam za dosta stvari, nisam isključiv, vidjet ćemo šta će vreme doneti. E, a voliš i da pišeš i meni je to posebno zanimljivo, objavio si knjigu Preokret 2017. godine. Šta te inspirisalo da napišeš knjigu? Da li možda je ideja nastala u Riju? Pa ne, ideja nije nastala u Riju, nego se, mene generalno, knjiga mi onako predstavlja jednu jako ozbiljnu stvar, ja to bar doživim, onaj ko napiše knjigu, ipak je stvarno velika stvar, i onda sam rekao sebi, ako i ženi sam čak rekao, ako osvojimo zlato u Riju, ima da napišem knjigu. Ona me gleda, daj, ti pišeš knjigu. Tako mi se stvorila ta ideja. S druge strane, jako volim da pomažem mlađima, volim da delim neke svoje životne savete. Ono što mi je podstaklo takođe za pisanje knjige, to je ishrana, jer 2014. godine sam počeo da se hranim po hrono ishrani i meni je jako dobre rezultate donelo, i u tim nekim periodima ja nisam video da sportisti znaju kako treba da se hrane, i meni je ta knjiga bila jedan od, da kažemo, videova kako bi ja predstavio nekome kako može da se hrani, kako sa velikom lakoćom može da se prilagodi svoj život i da se zdravo hrani i da se još bolje osjeća. I to je bilo neka od ideja pisanja knjige, i onda se to vremenom sam tu našao ljude, s kim ću to da radim, kako da radim i tako dalje, i onda se stvorila knjiga. Iz ovog ugla izuzetno sam ponosan na taj deo. Mislim da bi možda više pisao, u smislu da smo malo požurili sa knjigom, da je tu moglo da se nađe. Ne u smislu tom vremenski, u tom momentu, ali da smo recimo jednu godinu i po dana da se radimo na knjizi, vjerujem da bi bila još bolja i da bi još neke stvari napisali, ali izuzetno su pozitivni efekti svih ljudi koji su pročitali knjigu. Da, ja se sećam promocije, sećam se da je kolega iz Dorčanskog Bamburluka imao pitanje neko. Da.
Hoćemo da pogledamo pitanja. Ajde, možemo pogledati pitanja. Pozdrav svima u studiju. Pitanje za Baneta. Bane, zanima me da će se posvetiti pisanju nove knjige vožnje. Ćao. To, ta ideja, mislim da je rođena tu negde. Ja sam sa Strahijom igrao jednu godinu igru i onako baš smo, postali smo jako dobri od tog perioda. Takođe sa crnogorskim kapitenom crnogorske reprezentacije Draško Brgljanom sam razgovarao na tu temu, kad sam mu rekao neke svoje zamisli o drugoj knjizi, i on me baš onako i podstakao na to. Imao sam neku ideju da pišemo o tome koliko život profesionalnog sportiste donosi dobroga, pre svega koliko donosi lošeg. I to bi mi bila neka ideja kome god sam to rekao, oni su rekli pa da, što da ne, to je jako interesantna tema, jako malo tekstova ima od toga, mislim da ljudi jako malo znaju u suštini koliko lošeg može da donese da kažemo život jednog vrhunskog sportiste, bukvalno od najmlađih dana pa sve do možda čak i do kraja karijere i posle karijere. Ali to su neki, da kažem, onako nacrti što se tiče te knjige, vidjet ćemo. Trenutno nije u razmatranju, a stavljena je sa strane, pa eto, ako jednog dana bude malo viška vremena, ko zna, možda krenem to da pišem, pa ispadne i to na nešto. E, a bilo, samo to znaš da nam je Filip Filipović pitao kad će nastava knjige. E, da, i Filip ne posle pitanje, da znaš. Nije video poruka, ali posle poruku. Aha. Da. Dobro. Ali imamo knjigu ovde. Da. Ja sam, evo je tu. Ja sam teo, tebi Marina, pošto sam čuo da si ti pisac, donao sam ti jednu knjigu da ti poklonim. Evo, izvoli. Da pokažemo, samo da vidimo. Evo ga, preokret, i to ćemo pročitati. A pošto si ti meni donao knjigu, imam i ja za tebe. Evo, izvoli. Eto, super. Hvala ti. Tako da imaš i ti moju. Ja sam ovdje inferioran, dobro, kad budem, ako čekam budem jedno napisao. Mi smo se dogovorili, ti kad budeš napisao knjigu, dobit ćeš ti jedan primjerak, stavio sam sa strane. Hvala, Bane, čuvaj negdje da u sefu, zaključaj, pa ako mi se otvori, pisat ću. E, ali ja moram da kažem, evo, priča o događajima, ljudima iskreni koja je promenila moj život i karijeru, imamo toliko pitanja, pa ja ću pročitati svakako, ali za druge ljude, njih najviše zanima kakva je hrono ishrana, koje su prednosti. Mnogo smo poruka dobili kada je u pitanju ishrana, zaista. Meni je, jako mi je žao kad ljudi čuju kao hrono ishrana i kad čuju neku dijetu kao daj, ne mogu šta to. A jako jednostavno, i nisam da ću sad tu da prodajem neke priče i to, bukvalno postoje postulati koje čovjek treba se pridržava kad u suštini treba da jede određene namirnice. I ja bukvalno sve jedem, samo je pitanje u koje doba dana jedem sve to što to treba da jedem. I to je to. I ono što sam, zašto sam ja i pričao to ishrani, zašto sam preporučivao drugima, jer sam ja kad sam počeo tako da se hranim, mnogo bolje spavao, mnogo bolje sam se oporavljao od treninga, mnogo sam se bolje osjećao u toku dana, jer način po kome hrono ishrana funkcioniše doprinosi tome da se vama hrana što manje zadrža u želocu i samim tim ostavlja organizmu mnogo više krvi za druge delove organa, mišiće i tako dalje. Ako sad razmislite malo, to je vrlo logično. Tako da se onda čovjek u tim periodu mnogo brže oporavlja, mnogo se bolje osjeća. Oni sad tu radi se, odstranjuju se neke bolesti i tako dalje, to su sad već neke druge stvari. Ali opet, izuzetno jednostavno, da kažemo, način ishrane, mislim, to sad ima jako puno na internetu, može čovjek da pročita. Sad ovdje nisam došao prodajem svoju knjigu, da ali kažem, možemo, da kažem da ne, jednostavno to ovo kažem zbog toga, zato što pričamo o tvom delu i knjiga je tvoje delo. Jeste, knjiga je moje delo, ali knjiga nije bila napisana kako bi ja zaradio neke pare i kako bi se obogatio od toga, nego jednostavno kako bi moje razmišljenja došli do nekih ljudi. Upravo zbog toga ističem te stvari. Ja smijem onda ja da pitam, pošto to su nas ostali pitali, šta je idealan, možeš da izabereš, doručak ili večera? Pa idealna, što se mene tiče, idealnija večera ne može da bude od salate i uz to da li recimo neka jaja, da li tunjevina, da li meso, to je za mene idealno. I to mi onako, kogod je to jeo, nema više nešto da mu prija od toga. A s druge strane, što tiče doručka, tu ima toliko idealnih stvari. Ali generalno hrono ishrana propagira doručak gde u suštini možete sve da jedete. I ugljen hidrate, i proteine, i masti. Jedino što ne bi trebalo da jedete, to su šećeri.
I zašto je još meni hronoishrana dobro došla? Jer sam se ja u jednom 90% slučaja već hranio po hronoishrani i pre nego što sam, ja za doručak nikad ne jedem slatko. Slatko se jede samo popodne, recimo. Tako za ručak se ne kombinu ugljenhidrati i proteini. Uveče nema ugljenhidrata. I eto, to su neke, izbacuju se mleko, sam izbacio skroz i tako dalje. Dakle, to ću vam morati da pročitam. To sam ja. Odavde. Tu si. Ali nisam znao, recimo, neke stvari, ali prosto mi nije prijelo. Slušaš sebe jednostavno. Pa eto, da. Tako je neko slušao sebe i napisao knjigu. Iako nije sjajno. Reklama, evo da vidimo još jednom, preokret Branislav Mitrović, pa da pročitaju ljudi. Da, tako je. Sigurno pročitati. Hoćemo da sada pređemo na pitanje gledalaca. Hoćemo, Marina, toliko da. Toliko pitanja imamo hoćemo, za tebe. Hoćemo, pa ne, pa zato što gledam na sat. Gledam na sat da stignemo do... Da stignemo, sve imamo toliko pitanja, ne znamo odakle da... Pa ajde ti kreni, pa ćemo da vidimo. Ovako, da li je... Čekaj da vidim gde smo. Da, prvo da nam kažeš šta je teže, biti igrač ili golman, pita Marko. Sad da odbranim svoje kolege, kao teže biti golman. Što se tiče fizičkog dela, apsolutno teže biti igrač. Ne može da se poredi. Ni što se tiče treninga, ni što se tiče utakmica. Međutim, za golmana mislim da ne može da bude svako. Mislim da je jako veliki pritisak na golmanu. I mislim da je koncentracija ta... i moment pažnje koju golman može da zadrži, koju je potrebno da bude branio odigrao jednu utakmicu na vrhunskom nivou. Tako da su to neke dve stvari koje treba razlikovati. Mislim da ne mogu uopšte da se porede. Jednostavno, i imate još jednu stvar, bukvalno što golman nema prava na kiks. Odnosno, golman mora od prve sekunde utakmice da bude prisutan na golu i da bude aktivan. I igrač može da se uključi, da može da da 2-3 gola tamo negde posle, golman to ne može. Ali ako pričamo, mislim da je i pitanje bilo namenjeno tom nekom, da kažemo, fizičkom aspektu aktivnosti, definitivno da je ovaj, da kažemo, igrač taj koji je mnogo, mnogo napornija pozicija nego golman. Uh-huh. E, izvini, pa ja moram da se nadovežem baš na ovo pitanje. Milivoje Nikčević, neki savjet za golmane koji tek počinju da brane i veliki pozdrav. Da, toliko toga ima. Pa, suštine je samo da uživaju u tome što rade i da prate loptu. Uh-huh. Eto, to je nešto najkraći čovjek možda kaže. Milan pita da opišeš osjećaj kada si u Svetskoj ligi 2016. godine proglašen za najbolji golman. Svetska liga 2016. godine. Da, tad sam, te godine je nastao jedan paradoks gde je Grk bio proglašen za najbolje golmana, a ja sam bio proglašen za MVP-a Svetske lige. Tako da, pa ne znam, nekako, meni je kad smo mi osvajali ta sva takmičenja, meni je to onako bilo najveće radost i zadovoljstvo, taj moment kad se završi utakmice, kad smo mi osvojili. Sad tu posle šta se dešava, što ja dobijam tu nagradu, meni ne znam, to da, nije stvarno, mi nije bitno i najiskrenije vam kažem. I to je nekako ono kao dobijem to i teramo dalje i sad društvo, slavlje i to su meni bitne stvari. Bitni momenti. Da. Šta ti prolazi kroz glavu kad su neke važne odlučujuće odbrane? Pa ništa, ne sme ništa da mi prolazi kroz glavu. Trudim se da je prazna glava bude. Jer sam čitao, a posle sam čak i isprobao. Onog momenta, ako im bilo šta u glavi, to može da vas omete i da ne ostvarite to nešto što želite u tom momentu. Mm-hmm. Veliki pozdrav za nekadašnjeg gostitelja Slovenije, Sandija Mertelja, koji redovno učestvuje u našoj misiji šalje pitanja, pozdravlja i tebe, Bani i Marinu, čestita za sve uspehe i ima dva pitanja, kaže, kakav mu je osjećaj kada primi gol iznad glave? Da, to je, mislim da je to golman ima onako nešto što najviše ne vole. Nije dobar osjećaj, to niko ne voli, jer svi znaju da nema tu, to je vaš gol. Generalno u vaterpolu se dosta toga deli igračevo ugo, golmanovo ugo, to je vaš gol, znate da ste vi krivi. Međutim, sad sa godinama jednostavno sam polako izgradio to da ne razmišljam o tome, nego da idem dalje. E, još jedno Sandio pitanje, kaže, neka ljudi mi objasni šta on treba da obrani, šta je njegovo, a gde najviše očekuje pomoć od saigrača? Pa najviše u pomoć od saigrača očekujemo toliko igrača manje, jer jednostavno to je nešto što nijedan golman ne može sam da odbrani baš ceo gol u svakom momentu.
Ono s druge strane gde je ta pomoć malo manja, to je u zoni i u tim nekim šutevima iz daleka, iz polja, tu je nešto, to je opet s druge strane sve na golmanu. Uh-huh. E sada Maksim Uradišić pita zašto baš golman u vaterpolu, ali mislim da smo to odgovorili na početku. Da. Filip Noković koji je zaslužan za njegov dolazak u Partizan i to smo, čini mi se, odgovorili. Da. Ajmo onda ovo isto od Filipa Nokovića, kako izgleda tvoje zagrevanje pred utakmicu i koja vežba radiš? Ja dosta dugo se zagrevam pre utakmicu, mislim da je to zagrevanje na suvom izuzetno bitno. Ja se tako se zagrejem da onda bukvalno mogu čim uskočim u vodu da mogu da počnem da branim. Mislim da je to zagrevanje pred utakmicu izuzetno bitno, pod broj jedan zbog prevencije od povreda, jer svi mi smo u određenoj ekstazi i po nekom mnogo većom energijom kad je tok utakmica i ishitreni pokreti mogu da dovedu do povrede. S jedne strane to, s druge strane, kao što sam već rekao, golman mora od prve sekunde dobro da brani. I ja jednostavno moram tako da se pripremim i fizički i mentalno, da od prve sekunde utakmice budem 100% spreman da reagujem na loptu koja će doći kao upućen šut. E, Jelena Stojanović ima još jedna naša redovna saradnica, verna, uvek ima pitanja, pričali smo to za... I ona zna da ti se majka bavila košarkom, ali o tome smo pričali. Kaže, pošto je knjigu napisao nakon olimpijskih igara na kojima osvojio zlato, šta bi bila sledeća stvar u karijeri koja bi ga inspirisala da ponovo napiše knjigu? Ali to smo opet negde odgovorili. Pa da, ali sam da nisu baš olimpijske igre bile inspiracije, već si rekao, obećao prosto samom sebi da ćeš da... Trener koji ima najveći uticaj na njega? Isto pita Jelena. Pa to ne bih... Ne bih znao da obe nekako... svi su mi treneri negde su mi bili prolazni. Moram da istaknem recimo Slobodana Sora. Mislim da te dve godine koje smo nas dvojica proveli zajedno, da onako, on je negde sličan tip kao ja što se tiče deljenja saveta. Mislim da mi tu u tom vremenu Partizanu dosta pomogao i da me usmeri sa nekim razmišljanjima. Tako da eto, ne bih izvojio trenera, izvojio bih igrača recimo njega, i mislim da je to jedna prava stvar, to sam mu zahvalan koji sam dobio od njega, pregrš saveta i ne samo sportskih nego i životnih, recimo u tom nekom periodu potpunog sazrevanja pojedinca. Tako da to je neka stvar koju bih izvojio. Ja sam dobila preko 20 poruka, verujem da će ti to značiti. Bravo za knjigu, vrlo poučna za mlade vaterpoliste, pa pohvale za knjigu prvi vaterpolista koji je posvetio pažnju ishrani, pa šta te je inspirisalo, pa sada ja sve to ne čitam, ali zaista ima previše takvih poruka. Evo, ajde da pređemo onda na konkretno pitanje. Ronald Vuković, omiljena medalja. Pozdrav za Rokija. Ovaj put to mi je dobar drugar iz Novog Sada. Pa definitivno Rio, nema tu, to je onako najteža, u svakom smislu, da. Najteža medalja. Pa ja sad tu malo pričam i ovako i onako, da je to samo turnir, ali definitivno da je olimpijske igre su san svakog sportiste, samim tim sam odlazak tamo i još ako mu uspeš da osvojiš tamo medalju, peš zlatnu, to nema veće od toga. Uh-huh. Možda izvojiš nekog saigrača, isto piti Jelena, kaže omiljeni saigrač. I uopšte može da izdvojiš nekog. A sad je to jako relativna stvar, po čemu omiljeni saigrač. Da. Mislim, tu ima... Nije definisano pitanje, samo piše omiljeni saigrač. Da. Da. Evo, kad smo iš kod saigrača, jesi se, evo, Andrija Rajović pita da li si ikada svađao s nekim saigračem i zašto? Pa ja nisam taj tip koji voli da se svađa. Međutim, sama pozicija golmana, mislim da dopuštate neke stvari. Pogotovo sad ono kad si malo stariji, da te neke stvari moraju da budu, da mnogi golmani traže određene stvari da budu kako oni hoće, ali da, svađao sam se. Mislim da je to normalna stvar u sportu. Jednostavno, sad opet malo da filozofiram, ali kako ćemo definiti svađu? Kao razmenu mišljenja ili tako, i to što ne mora da bude negativna stvar. Da. Da ne, to je samo jednostavno pozitivno razmenu. Sad to ako prerastu neke druge stvari, onda to treba sankcionisati na druge načine, ali... Kaže, negdje izjavio da mu je, kada je počeo da trenira, atmosfera u timu bila bitnija od rezultata koje postižu. Pa ko je zadužen za dobru atmosferu u srpskoj reprezentaciji?
Slažem se, pogotovo u, mislim da u mlađim kategorijama, to sam izjavio vezano za mlađe kategorije, mislim da je mnogo, mnogo bitnije od rezultata koje ekipa postiže u mlađim kategorijama to da je jako dobra atmosfera kod klinaca u toku treninga, da trener drži dobru atmosferu i da je to nešto, jer samo treniranje bilo kog sporta u mlađim kategorijama nema za cilj isključivo rezultat, nego sazrevanje, odrastanje, upoznavanje sa pravim stvarima, pravim vrednostima i tako dalje. I mislim da je zato i da je jedna od bitnih stvari u tom smislu ta atmosfera i to je ono što zadržava klince na sportu. Što se tiče same reprezentacije, nikad tu nije bio neki pojedinac koji je, da kažemo, pravi atmosferu i generalno ja ne volim to tako da ističem jedno od oživljavanja tu kao nekog pajaca koji će sad tu pravi atmosferu. Da, jasno. Mislim da nema, mislim da, da je to sklop i da danas je to isto tako sklop momaka koji slično razmišljaju, koji imaju slični smisao za šalu i onda tu kako se nađe neka atmosfera koja je podložna šali, pa bilo to čak i trening nekad, napravi se dobra atmosfera. I koliko god neki treneri možda pridavali tome značaju ili ne pridavali, to je jedna jako bitna stvar i koja je jedna od karika koja je neophodna za uspeh ekipe. Živanović Stefan 0-1, Zvezda ili Partizan? Vojvodina. Dobro. Može? Može, naravno može. U čemu se razlikuju treninzi igrači i golman osim u plivanju? Pa mnogo čemu. Mislim, onaj ko zna samo waterpolo igru, oni su non stop u duelu, u šutiranju i mnogo je napornije to neko golmana. Mi treba da mi razvijemo noge, razvijemo neke položaje, eventualno iskoke, tako da mnogo čemu se razlikuju. Mislim da sama, kao što sam rekao, sama aktivnost igrača je izuzetno napornija i zahtevnija. Ima mnogo više stvari koje oni treba da razvijaju u odnosu na nas. Boro Vinav, najbolji hrvatski igrač trenutno? Maro Joković. Najnezgodniji šuter? Pa ne, i to je, to sam razmišljao puno puta. Mislim da taj najnezgodniji šuter, kad se ja dobro spremim, on opet mi nije nezgodan. Nikad nisam nekome pridavao značaju. Ali definitivno ono što kod toga treba istaći, imate ozbiljnih šutera, to su ti igrači što imaju bombe, su mi rukama na recimo kakav je Dušan Mandić. Sad njemu na utakmici kad uđe 1-2 šuta, on može da ide i do 5. E sad onda, to je to. I sad vi koliko god bili dobri, on će ako ima svoj dan, on će vam dati 5 golova. A opet sad dođe sledeća utakmica, on ima šut 5-0. Sad treba kažem da je on nezgodan. A to se recimo desilo, konkretno i s Mandom mi se desilo prošle godine, kad smo igrali sa Prorekom. U Budimpešti mi dao 5 golova, u sledećoj utakmici nije mi dao nijedan, mi smo pobedili. Sad, ja ne volim da ističem da mi je neko nezgodan. Jer jednostavno, ovaj dan si ti bio dobar, sledeći dan ću ja biti dobar. Jednostavno, smatram sebe dovoljno dobrim da mogu svakome da odbranim šut. Da li taj dan si možda ti bio dobar? Ok, čestitam ti. Nećeš. Pa jeste, jeste, trenirat ću malo više, pa mi nećeš dati go. Laza Grbić pita, mišljenje o Vaterpolo klubu Beograd? Pa Vaterpolo klub Beograd je jedan izuzetno bitnih klubova za razvoj waterpola u Srbiji, pogotovo u tom nekom periodu gde sam ja odrastao, tad je waterpolo klub bio treći klub u waterpolo Beograd je bio treći klub u Srbiji. Pored toga u tom klubu su ponikli mnogi reprezentativci, da kažem budući reprezentativci, braća Rašović, Nemanja Ubović, oni su svi i mislim da je waterpolo klub Beograd jedan klub koji moramo da negujemo i koji moramo da održamo i da ga podržamo, jer je izuzetno bitan. E pa, izvinite, vam ću da se nadovežem. Leon Tić pita mišljenje o waterpolo klubu Šabac. E sad, što se tiče waterpolo kluba Šabca, ja imam neku ličnu istoriju što se tiče njih. U tom nekom periodu, kada sam ja ulazio u prvi tim, oni su nam bili glavni konkurenti za prvu ligu. I čak moje prve sezone smo izgubili baraž za ulazak u prvu ligu upravo od Šabca. To je tad su bile neke zlatne godine. U tom dobu ta baš nije bilo lako igrati prvu ligu, tako da su bile zlatna doba Šapca. Međutim, ono što je bitno i što se pokazalo kao izuzetno jedan dobar klub i bitan klub. I generalno mislim da je stanje u srpskom waterpolu sa što se tiče klubova u prvu ligu izuzetno dobro. Imamo sad mnoge dobre klubove, da ih ne nabrajaju se ovde stalno. Tako da mislim da je mnogo bolje stanje u srpskom waterpolu sada nego kad sam ja bio prisutan. Veliki pozdrav Jovana Pantović, inače reprezentativka Srbije koja igra za Vojvodinu, pita koliko ti je promena iskrena pomogla u sportu?
Jako puno. Da. Između ostalog ovih stvari koje sam nabrio, ima jedan jako bitan motiv zbog kog sam između ostalog ja i potražio hranu ishranu, a to je da vi znate tačno šta kad jedete. To je jako bitna stvar za sportistu. On sad uđe s treninga, ja šta ću sad jesti? Ja šta ću sad jedem za ručak? A vi kad imate prilike utvrđeno šta jedete, onda vam je mnogo lakše i da spremate i da namestite sebi hranu i tako dalje. Vidiš li sebe nakon završetka karijere kao pisca ili motivacionog govornika, s obzirom da je jako zanimljivo, poučno i inspirativno slušati te? Da, hvala. Hvala za ovaj pohvale. Pa ne vidim sebe u tome. Jednostavno, trenutno sam mnogo bliži vaterpolu i nešto vezano za vaterpolo nego za te stvari. Moram čak istaći da ljudi koji su sa mnom radili na knjizi su... Kad smo napravili knjigu radi marketinga, su istekli da bi bilo dobro da ja sad se profiliše malo kao motivacionog govornika, kao neko ko govori te životne savete i tako dalje, da sam im ja istakao, ja se izvinjam, ali ja sam i dalje vaterpolista i mislim da ne bi bilo to korektno s moje strane, barem ja to tako nisam doživljavao korektno, da se ja sad bavim tim nekim drugim stvarima, tako da imaću to na umu. Imaću to na umu kad budem razmišljao, ako ne budem ništa mogu pametno da se bavim, ničim pametnim, pa... Svakako, vidiš koliko pohvala stižu kada je u pitanju knjiga. I izvini, pa evo, nadovezat ću se opet od Aleksandre. Možeš li nam nešto reći o značaju bezbedne zajednice i sporta u Srbiji i svetu, pošto radiš na podizanju svesti kod mladih o ovoj temi? Ne, mislim da su... Da je bezbedna zajednica... u našem društvu, pogotovo u današnjem vreme, u ovoj digitalnoj eri izuzetno bitna i da smo se malo otuđili od tih stvari, da se jako puno stvari dešava iza kulisa naših očiju, u smislu da se jako puno stvari dešava sad na internetu i da nismo svesni toga. Mislim da smo sa kulturom dosta posustali, mislim da način komunikacije je dosta posustao, mislim da više ne vodimo toliko brigu jedno drugima, da vodimo računa samo o sebi, tako da su sve te stvari kojima bi trebalo malo da razmisliti, pa preduzeti nešto. Da, tema... Sad je to opet... Tema ne, to je sad tema koja možemo novu emisiju da napravimo o toj temi, ali... Da, ali treba je posticati. Da je zabrinjavajuće, jeste. Meni se uopšte ne sviđa sad mnoge tu stvari vezano za to. Tako da, vidjet ćemo. Slažem se. Imamo jedan blok, naravno, naše koleginice Sare Radović, koja je takođe aktivna u pripremi ovih emisija, pa ćemo, ajde, neke pitanje koje s njih smo dotakli, a idu u glavu, onako, Slobodan Sor ili Denis Šefik? Što se tiče da kažemo, ako ćemo da pogledamo, ako ću da ih poredim ko je najbolji golman, bio bolji golman, definitivno da je to Šefik. Mislim da je Šele neko ko je proslavio ovu našu da kažem ulogu u vaterpolu. Jednostavno, on je bio pojava na tom golu i on je neko ko je bio onako, ljudi su, mislim da su mnogi da utakmice dolazili zbog njega i to je nešto što je bilo potrebno vaterpolu. A kad bi se vratio u Srbiju, za koji klub igrao? Za Vojvodinu. Za Vojvodinu, znači to je rešeno, znači dobro. Da. Kako si odlučio da postaneš golman? Nisam ja odlučio, drugi su odlučili. Drugi su odlučili. Da. Dobro. Da. Imaš ti, Marina, pa ćemo se vratiti na Sarina pitanje. Imam, da li bi dalje želeo da budeš Mike Jordan kada bi mogao da se zameniš na jedan dan? Opa. Da, ne znam, ovo sam negde rekao. Jesi, pa očigledno. Jesam, da, to sam negde rekao. Pa ne, meni je, Michael Jordan mi je definitivno pojam vrhunskog sportiste. I sad kad sam imao pauzu, odgledao sam ovaj Last Dance. Aha. Mislim, iako su mi govorili da to njemu, Last Dance je definitivno o celom Chicago Bullsu, ne samo o njemu. Da. I onako, izuzetno pozitivan utisak. Ako, kad ste me sad pitali ovo, moram da istaknem dve stvari, recimo, što se tiče njega. I ne znam da li ste pogledali taj. Ne, nisam. Ja bih istakao dve stvari. Ja sam navio za Detroit Pistons. Aha, da. One je... Bad Boys. Da. Isaiah Thomas i društvo. Da. Što se tiče, ja sam trudio se onako pažljivo da slušam, dve stvari bih istakao. A prva, to je kako je on bio sposoban da
toliko dugo postiže tako vrhunske rezultate, njegov je da njegov drugo je rekao, a to je, kaže, da ima sposobnost da bude prisutan u trenutku. I to je sad, recimo, bez obzira na to, to je ono što sam vam u jednom momentu napomenuo, jako bitna stvar, mislim, za svakog od nas. A druga stvar, recimo, Phil Jackson, kad je, oni su te posljednje godine znali da više Phil Jackson neće biti tu, i Michael Jordan je rekao, ako on ne bude tu, neću ni ja biti tu. Kad su osvojili tu posljednju titulu, onda ih je Phil Jackson okupio sve zajedno, i pre toga im je rekao da svako od njih napiše šta im je značilo ovih 6 godina koji su oni proveli zajedno. I sad vi možete zamisliti jednog Michael Jordana koji je u tom momentu i dan danas je najpopularniji sportista svih vremena, i ne samo što najpopularniji, nego sve što to nosi, i on koji je Phil Jacksonu doneo na papiriću napisano jednu pesmu šta je njemu predstavljao Chicago Bulls. E sad, sposobnost jednog tako vrhunskog sportiste da se povinuje jednom treneru. Mm-hmm. Ne znam da li me shvatate što ću da kažem. Možda zamišljaš jednog Ronalda ili Messi, ne, sad neću nikoga loše da kažem, ali ja tu vidim veličinu Michael Jordana i njegovog iskazivanja poštovanja prema Phil Jacksonu koji je odradio to što on rekao. Sad Jordan piše pesmu, mislim, da, to je, zamisli sad to. Aj sad da vam završim. Mislim, hoćeš da ti završim ili ćeš da gledaš? Naravno da hoće. Oni su svi tu napisali to, a Phil Jackson, u njemu je žena bila pedagog ili sociolog, i ona mu je dala tu foru. I on je uzeo kantu, prvo su svi pročitali to, ubacio je sve te njihove poruke o tome šta je predstavljao onim za njih Chicago Bulls u posljednjih 6 godina i zapalio. U smislu da to je to, ljudi. Mi sad idemo, svako od nas ide svojim životom dalje. Da, da, da. Mislim, ono, jest. Jako velika stvar. Opet sad, to sam želio da istaknem, te dve stvari koje sam ja zapazio za Jordana i... Naši gledalci su zapazili da si rekao da golman svoju sreću gradi na osnovu emotivnih priznanja i stoga strpi energiju za dalje radi nove pobede. Da li je to najvažnija lekcija za jednog golmana i koliko mu je bilo potrebno da je savlada? Mislim da dugo mi je bilo potrebno, kao što sam rekao, tek sam kasnije malo sazreo i shvatio šta mi to znači da branim. Mislim da golman pre svega mora da se spoji sa ekipom i da zajedno sa ekipom tu iznalaži svoju sreću u rezultatu ekipe, ali smo ipak mi svi individualci i tražimo neka svoja pojedinačna priznanja, jer ti kad odbraniš to nigde ne piše. Samo kad primiš go. I mislim da ti sam moraš da pronalaziš, da nađeš neku svoju sreću i radost u celom tom tvom poslu. U nekim svojim ličnim priznanjima i tako dalje. Da pronađeš sebi neki motiv. Izvini, nadovezat ću se. Evo motiva. Ove godine sajt TotalWaterPolo.com bira najbolji tim u proteklih 20 godina. Kako se osjećaš što se nalaziš među sedmoricom koji su obeležili početak 21. veka, pri čemu su osim tebe nominovani i Šefik i Sora? Da, definitivno da je to još jedna, da kažem, pohvala i nagrada za moj rad. Da, i to još jednu stvar bih volio da istaknem, ono što ja najviše ističem svuda kada pričam o ovoj mojoj generaciji, a to je ta dugotrajnost. Što smo za 3 godine smo osvojili sve što mogu da se osvoji, i generalno i toga, to sam se trudio tokom čitave svoje karijere i danas se trudim da što duže trajem. Mislim da zvezda koja zasija i nestane, da u suštini nije ni bila zvezda, nego ona koja ostane na nebu tamo dosta dugo. I ajde da završimo s ovim sarednim blokom, s obzirom da si diplomirao na tehničkom fakultetu u Novom Sadu, da li ćeš možda nakon karijere se posvetiti struci ili si ipak bliži da ostaneš u sportu kao trener? Pa trenutno sam bliži da ostanem u struci što se tiče vaterpola. Definitivno, ja sam pre 10 godina diplomirao, tako da koliko ja sad znam o tome što sam učio. Da. Tako da to, ali vidjet ćemo. Nisam ni zašto isključiv. Mislim da s obzirom da imam porodicu, moram nekako da donesem hranu u kuću. Vidjet ćemo sad. Jel imamo još pitanja? Gledam koliko je sati, pa da ja počnemo pogledati što najviše volim za kraj. Jeste, tri minute je do. Ali ja ću ti pitati nešto sam od uvek teo da te pitam. Ja sam to tebe htio da pitam. Da li te neko zove Floyd? Ne, ali ima neko,
Ima par osoba koje kad me sretne kao desi Floyde. Ima. A što je najgore, ja to kad sam bio klijent, kad to sve kad je počelo, ja nisam gledao taj film. Znaš. Ili tako? Da. I onda rekao šta Floyd? I onda kao, znaš, i onda sam posle ga pogledao i onda sad znam. Da. Ali nikome ne zove. Stvarno, eto, to mi baš interesantno. To sam uvijek htio ti pitati. Kad čujem Branislav Mitrović, meni je odmah asocijacija. Ali to više ova tvoja generacija. Pa jeste, da. Povezuje se sa filmom i tako dalje. Znaš, posle vas sad, da li nisu gledali ili jednostavno ih nije povezivalo to moje ime za taj nadimak, da. Ali nisu me... Niste zvali. Da, nisu. Dobar pitanje. Da. Ako neko počete zove, da nemoj da se ljetiš. Da. E, ja najviše volim za kraj da ostavim porodicu, smatram da je ona najvažnija, oženjen s Jelenom, imate dvoje dece, čerku Iri, sina Aleksu i interesantno je da si suprugu upoznao negde preko vaterpola. Da. Kako vi izlečite ove informacije? Da. Trudimo se. Da, pa jest. Jelenin brat je bio sa mnom saigrač u Vojvodini. I međutim, Jelena i ja smo ista generacija, Novi Sad je mali, pogotovo tad je bio još manje i znali smo se tu iz grada. I mogu vam reći da mi nije bilo sve jedno. Pogotovo što njen brat je stariji od mene 4 godine, igra centra, onako i ima ga, što se kaže, i nije mu bilo sve jedno, da mu kažem to, znam da sam to razmišljao, da sam mu tako rekao, slušaj, upoznao sam tvoju sestru kao, znaš, samo da ti kažem, možda će biti nešto između nas dvoje, pa... Tako da eto što je ispalo. Ali ja to spominjamo zato što porodica vrhunskog sportista i trpi i nekada izdržavate i tu odvojenost, ali su vam najveća podrška. Jeste, da, ja sam izuzetno zahvalan supruzi na sve, da ne nabram na svemu če, na čemu sve, da. Ali mislim da to što nas dvoje gradimo i što imamo tu u kući decu, mislim da je to oboje nam najveća energija, koliko god deca rade šta radi, znate svi sami, ali mislim da to neko vreme koje provodite sa njima, koliko god vam crpilo energiju, da jednostavno vam u stvari samo puni vam energiju i negde u nekim momentima kad niste sa njima, vidite koliko vam nedostaju. Mm-hmm. Evo, mi ih ovom prilikom pozdravljamo. Pozdrav veliki, naravno. Da. Da, hvala, preneću. Da služi zdravlje i da vas ostvari sve što ste poželili u 2021. godini. Da pitam, jel su deca vole sport? Pa mislim, Iris ima 5 godina, Aleksa ima 3 godine, moram da se pohvalim da čekamo i treće. Pa čestitam. U februaru. Bravo, sjajno. Tako da, sjajno. Da. Sjajno. Ono što mi tu malo po kući se igram s njima, vidim da vole da se igraju, sad vidjet ćemo, Iris mnogo više voli da pleše, Aleksa mnogo više voli loptu. Tako da ja ne želim da ih opterećujem ni sa čim, ono što budu oni želeli, podržat ćemo ih. Tako da ćemo vidjeti. Sad si nas baš obradovali. E, super, znači... Čestitamo. Biće 2021. onda lepo u porodici Mitrović. Sjajno. E, i šta ostaje da pitam? Pitala sam na početku kako ti se sviđa naš studio, ovo sada ti pitam kako ti se čini ceo intervju. Odlično. Mislim, ono što smo pričali pre emisije, da je jako bitno da se svako opusti. Ste bili opušteni? Skroz. Sam, da. Skroz. Da. A bitno je da si ti opušten. Jesam, da. E, to da. Je najvažnije. Da. Mislim, ja mi smo samo servis. Ti si važan. Teo sam da vam se zahvalim ovom prilikom za sve to što radite za vaterpolo. Ne samo za vaterpolo, nego što radite za sport. Mislim da gosti koje dovodite i pitanje koje postavljate da jako lepe odgovore, jako pametne stvari mogu da se čuju kod vas, što nije bilo prilike do sada. Mislim da ste pokrenuli jednu novu stvar za Srbiju. Verujem da će posle... Da se mnogo da se priča o ovim stvarima koje vi ovde radite. Želim da vas pohvalim da samo tako nastavite, da ne odustajete. Nećemo, hvala ti puno, Bane. E, a Bane, moramo da ti kažemo, evo, ja sam mislila da tako stvarno završimo, Aleksandra Milošević, naša koju se vreme spominjamo, kaže da je najbolje da sa hobotnicom među delfinima završimo intervju tako što ćemo pročitati citat iz svoje knjige koje bi još ona pročitala. Čovjek se usavršava dok je živ, a živ je dok se usavršava. Definitivno. Mislim, s obzirom da ste vi na ovim mestima gde ste, mislim da ste vi svesni toga. Mislim da moramo stalno da radimo, da se usavršavamo, da je to jedini put koji nas ne samo vodi napred, nego koji nas održava u životu. Ako se slažete. Živa istina. Potpisujem. Ja bih samo za kraj hteo vašim gledaocima, svim građanima Srbije, da poželim srećne novogodišnje praznike.
da im poželim puno zdravlja u sledećoj godini. Svi se nadamo da će sledeća godina biti bolja od ove. Hoće, neće, mislim da sve zavisi od nas, da sve zavisi od toga koliko se budemo čuvali s jedne strane i s druge strane koliko pozitivno budemo razmišljali na kakva god situacija bila. Hvala ti, Bane, mislim da ni nemamo više šta da kažemo. Pa nema, možeš samo kažeš ko će. Možemo da kažemo ko će biti tu za Novu godinu. Možeš. Nikola Jakšić. Nikola Jakšić, da. Hoćemo samo to da kažemo i da samo vas... to, pa da se odjavljujemo. Tako i je. Da nam šaljete pitanja za našeg novog gosta. Nadamo se da ste uživali u ovom intervju. Hvala vam na pažnji i prijetno.